Dragi gledalci i slušalci, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. Pre nego što najavim današnjeg gosta, želim se zahvalim kompaniji CHL Logistics Inc. koja nam je stupila prostor za snimanje, prema tome hvalim puno na tome. A moj današnji gost je Vladimir Đukanović, da kažem tako srpski vuk sa Wall Streeta. Čovjek koji je 90. godina otišao na studije u Indijanu, zatim je posle fakulteta otišao na Wall Street i tu je započela ta njegova karijera kao analista. Posle analista radio je kao junior trader, da bi kasnije postao head desk i kasnije tek otvorio neke svoje fondove. Vladimir, dobrodošao. E, bolje te našao, Miloše. Reci mi, odakle počinje tvoja priča sa Amerikom? Pa vidi, moja priča realno sa Amerikom počinje još 80. godina kad sam bio teenager. Znači, to je bilo vreme kada je Amerika bila jako popularna svuda u svetu, kad je ta njihova meka moć bila daleko izraženija od ove tvrde moći ratova i ne znam ja čega. I znači, filmovi, rock and roll, muzika, sve je dolazilo manje više iz Amerike. I to oni su imali ogroman uticaj generalno na odrastanje nas u bivšoj Jugoslaviji, jer je bila zemlja dovoljno otvorena da možeš tako da nabavljaš i ploče i da pogledaš te filmove i tako dalje i tako dalje. Tako da je ono, ta neka priča i maštanje u Americi krenulo tada, tih nekih tinejdžerskih godina. A kad je krenulo to kad si zaista pokrenuo proces za odlazak? Pa vidi, kada je krenuo haos u Jugoslaviji, to je, ja sam to 72. tužno godište koje je 18 godina puno 90. godine kada je sav taj haos krenuo. I onda gledajući raspad zemlje, gledajući da su Slobodan Milošević i ova dva druga njegova u ovim drugim državama odlučila da razore zemlju i da tu jednostavno video sam sa nekih svojih 18-19 godina tu apsolutno nema budućnosti u sledećem periodu. I što se ispostavilo tačno. Onda sam na sve načine pokušao da odem i na kraju sam otišao. Otišao sam, baš sam sletao u taj Chicago. Firma. U kojoj ti radiš, slete u taj Chicago i ja sam u tom depou dobio stipendiju i posle sam bio i stipendista Georgea Sorosa i tada sam se, da kažem, zapalio u toj nekoj drugoj godine, početku druge godine, na studijama za generalno za financije i Wall Street i celu tu priču u New Yorku. Da, recimo, gde si studirao bio tamo kad si došao? Ja sam tamo bio na Depou, mali privatni fakultet. Aha. U Indijani, Green Castle. I jednostavno tada sam shvatio koja je razlika između malih kvalitetnih fakulteta onoga, jer ja sam krenuo da studiram filozofiju ovde na Beogradskom fakultetu i to mi se od samog početka nije svidelo, to je bio pakao. Gomila studenta, neki besmisleni programi, arhaično sve, profesori katastrofa i jednostavno ništa mi se tu nije svidalo. Onda kad sam otišao tamo, video sam, mislim, prvo da velika prednost tih malih fakulteta i te edukacije je to što je pažnja na studentu, znači nije pažnja na profesoru, znači pažnja na studentu, znači oni to gledaju kao na jednu uslugu koju pružaju tim studentima i njihovim porodicama i žele da te edukuju, znači cilj je edukacija. I sam primjer onoga što ja uvek navodim je, na primjer, da ti fakulteti nemaju asistente. Ne postoje asistenti, znači postoje samo profesori. Znači, nema predavanja sa nekim asistentima, neki, ne znam, klinac koji je završio dve godine pred tebe, pa ti on nešto tu predaje. Nego su svi profesori, znači to je, znači zato ljudi plaćaju te cifre, zato što hoće pažnju na svoju decu. I odnos, ono što je izuzetno bitno, što sam ja odmah video je, broj profesora na mom fakultetu je i danas odnos profesora na studenta 9:1, znači na svaki 9 studenta ide jedan profesor. Znači, jasno ti je koliku pažnju svaki student pridobio strane tog nastavnog kadra. Da, baš mnogo veliku pažnju. Da, za razliku. I tu ti je jedina, ja u obrazovanju ne vidim mnogo drugih velikih razlika, sem, naravno, njihove, mislim, facilities, zgrade, ulaganje u sve je to fantastično. Ali osnovna razlika je u tome što si ti u konstantnom, ti si u konstantnom odnosu s profesorom i profesorkama. Znači, konstantno, ti ideš na predavanja, to je onda jedan jako mali prostor na kome svi žive zajedno, tako da je taj tvoj akademski život 24 sata.
ti ako se baviš sportom, igraš, ne znam, basket tamo, ti treniraš i onda ideš u biblioteku, tamo učiš, tamo se srećeš sa svojim drugovima, drugaricama i tamo srećeš i profesore. I tamo ne postoje otvorena vrata. Znači ti svaki put kada je profesor u kancelariji, kuc, kuc, dobar dan, meni nešto treba i tamo je jasna stvar da su oni tu zbog tebe. Da, apsolutno. To je, to je suštinska razlika, zato što je jednostavno edukacija je, ako već hoćeš nekoga da edukuješ, znači to je prenošenje nekog znanja. Znači, prvo ne znaju svi da prenesu znanje, čak i veliki umovi, briljantni ljudi često ne znaju da prenesu znanje, tako da je to jedna specifična situacija koja se, nažalost, u sistemima kakav je nas, razvodnji. Razvodnje ti to daš nekom asistentu, trećem, petom, onda mnogo studenta na jednog profesora i tako dalje, tako dalje. Tako da ti ne možeš da posvetiš pažnju toj edukaciji. To je, mislim, odavno, mislim, nije to neka nauka, što manje, i u osnovnoj i srednjoj školi, što manji razred, to bolji kvalitet ove nastave, jer jednostavno taj nastavnik može da se fokusira na tu decu više. Da, reci mi tamo, kad si došao, kako se činio ta njihov faks kad si krenuo već, znači ti neki prvi dani na tom dipovu? Pa vidi, sve je jako dobro organizovano, znaš, nije ono da, znaš, kao, evo ti ovde papirić, pa tamo se sve organizovano, znači držite za ruke, znači imaš taj, prva nedelja se zove Orientation Week, znači nedelja orijentacije, znači uhvatete i stariji studenti i profesori i ti ljudi koji rade u administraciji, vidi, ovde spavaš, ovde je tvoj studentski dom, ovde jedeš, ovde ti je sanduče, ovde je tvoj telefon, ovde skupljaš poštu, ovde, znači sve jednostavno, kao kada dođeš u neku instituciju, neko ti da veoma dobar uvod u sve to što te tamo čeka. I onda jednostavno, i onda uvek postoje ti neki komentari kako se tamo uči. Mislim, ti si jednostavno, ti si okružen. Ti ne završaš neku nastavu, pa ne znam, ideš kod mama i tate u kući da spavaš ili ne znam, u neki stan, ti opet ideš u taj studentski dom gde su studenti, okružen si knjigama, tom situacijom i onda je skoro suludo da ti u toku dana ne učiš bar 2-3 sata. I onda ti oni kažu jednostavno, ako budeš učio 2-3 sata, to ti je formula da budeš odličan student. Veoma jednostavno, ali samo svaki dan. Znači, da, svaki dan pomalo, da. Svaki dan, po 2-3 sata. Umesto, znači, tamo nema bubanja, tamo je više organizovana nastava tipa kao naša, na primjer, ne znam, nija srednja škola, gde ti konstantno imaš, na primjer, te mini ispite, kao što su kod nas bili kontrolni, provaravanje znanja, imaš prvi semestar, drugi semestar i tako dalje. I onda, mislim, predavanje su uglavnom semestarska, ali ono bitno što ti do tog konačnog ispita koji je kod nas sve, kod njih taj konačni ispit nosi samo 20-30% ove čitave ocene, jer se apsolutno gleda da li si, ne znam, i radio vežbe, dolazio. I što je tamo bitno, nema nedolaska na predavanje. Apsolutno ne može. Znači, ja sam jednom, dva puta propustio neku religiju i jedva sam se izborio da imam pravo, on kaže, ali ljudi koji ne dolaze na moje predavanje nemaju pravo na desetku. Znači, apsolutno nemaš. Pa prvo, zašto su mali su razredi. Ja sam, na primjer, studirao filozofiju, u trećoj i četvrtoj godini naša predavanja su bila ovakva. Znači, profesor ili profesorka i nas dvoje ili troje. Samo to? Samo to, da, nas troje. Pa zato što u tom proseku, kada ti uzimaš da je 1 na 9, u nekim slučajima je 1 na 3. I onda ti nemaš opciju da tu ne radiš. Ili si izuzetno neozbiljan i bezobrazan, razumeš? To je kao danas smo se mi dogovorili tako da radimo ovaj podcast i ja se ne pojavim. Kao, pa šta bi ti mislio o meni? To, isto tako taj profesor misli. To je, tamo je krajnje nepoštovanje da se ne pojaviš. I postoji sistem, tipa tri puta se ne pojaviš, ne možeš go gotovo, nemaš pravo ni na kakvu ocenu. I onda tako na tri predavanja oni pozovu mamu i tatu, kaže hvala na ovim parama što ste uplatili, ali on nije za ovo. Onda treba, razumeš, da radi nešto drugo. Ima u Americi poslova koliko god doćiš, razumeš. Tako da samim tim što ti ideš na ta predavanja, to je već ogromna razlika, razumeš, zato što si ti. I opet, ta predavanja su izuzetno mala, u smislu da jako malo je studenata na profesora. I onda ti ne mora on ništa da proziva tamo ko je došao, on zna na pamet da je vaš šestor, Pera, Mika, Laza i to je to. To je to. Jesi imao tamo neke naše ljude s kojima si studirao, su bili to samo Amerikanci ili... Ne, ne, bilo je nekoliko naših ljudi, tako da bi konkretno i taj neki moji jako bliski prijatelji danas, mislim, jedan od drugara Slovenac, on je bio, mislim, i na poslednji godini bili cimeri i jednostavno, pa isti region, ljudi se privlače, tako da to
i do dan, i do dan ovaj, danas smo jako bliski prijatelji, taj neki, ali opet taj neki uži prijatelji, to su neki Amerikanci i tako dalje, tako dalje, tako da. Jednostavno, jedan bolji sistem, bolji akademski sistem, jednostavno. A opet nisu neki, nemaju oni tamo neke fantastične, ne znam ja, načine na koji dolaze do toga. Način je jednostavno, mnogo su posvećeniji tom jednome, to nažalost košta. Znači, ti ne možeš da imaš fakultet da imaš 1 na 9, a da to ne košta jako mnogo para. Da, koliko je tada iznosilo neka godina? Tad je koštalo 30 i nešto hiljada dolara, sad je 70. Uh-huh. A koja je bila prosečna neka plata? Ovaj, 90. Nemam pojma. To je uvek skupo Amerikancima, to je izuzetno skupo. Oškolovati decu na privatnim fakultetima je ozbiljan luksuz u Americi. I ljudi štede, ono, bukvalno čak pre nego što im se deca rode, ljudi često, ne znam, u tvojim godinama da ti verovatno nemaš decu, ljudi bukvalno u tvojim godištama krenu, ok, planiraju, imaću dvoje dece ili troje i kreću, ja imam jednu kuma, on je troje sad, u jednom trenutku svoje troje na faksu, on zove, kaže, jaj, kad krenem, pišem čekove, nije mi dobro. Tako da je to, mislim, jedan iz tog našeg užeg kruga prijatelja sa fakulteta, mislim, mi smo i danas bliski, imamo te neka pravila kada se nalazimo i zašto se nalazimo. Amerikanac, on je 15 godina otplaćivao dugove sa fakulteta. Mm-hmm. I onda smo ga mi, Balkanci, zezali, mi ono, dobili sve stipendije. Kaj, vrati, viš, mi stipendije ti, nije mu baš bilo pravo. jer on je bukvalno 15 godina, on dolazi iz siromašne porodice, on je 15 godina imao podršku roditelja i on je bukvalno uzeo kredit, kamata, sve, kao kad uzmeš ovaj kredit za auto ili kredit za kuću. On je 15 godina to otplaćivo i to nije bilo. I taj deo je nešto što ljudi često ne računaju, znači moraš da računaš da to moraš nekako da platiš. Znači neko taj novac, na primjer tih 70.000, neko mora platiti. Da će platiti stipendije ili će škola da uzme svog endowment ili neko drugi će da ti da tu stipendiju ili kako god. Znači jednostavno neko mora platiti to. Ili na kraju krajeva plate roditelji. Ako nemaju roditelji, odeš u banku i Amerikanci, njihova federalna vlada imaju jako dobre programe za to, ali vidi, nema tu poklona. Zato ja nekada kažem ljudima u Srbiji, treba budeš prezadovoljan zato što imaš, na primjer, priliku da studiraš, a da nemaš nikako, ako si na budžetu, ti si na budžetu, znači država plaća te ove za tvoje, to je ogromna privilegija, kakav god da je taj fakultet, mislim, kad je džabe, hvala, onda je odličan. Da, poglavno da, i čak i da neko nije na budžetu, opet je koliko toliko pristupačno da se studira. Jeste, skupo je, ali mislim da skupo je, ali daleko je to od cifara. Mislim da se ne lažemo, ko ono student koji sada odluči da radi, ode na građevinu, te pare može veoma lako da zaradi. Mislim, pričamo, za leto možeš veoma lako da zaradiš za svoju školarinu. Ko je spreman da radi? Ko nije, naravno, ne zaradit nikad. Ali ti to ne možeš u Americi. Ti ne možeš u Americi zaradiš 70.000 dolara za leto ko student. Da bi to, znači, jednostavno ne postoje šanse. Naravno, to su kao i sve ostalo, ako ne znaš šta je dobro, pogledaj cenu. Znaš, i ti kad rankiraš američke fakultete, ti tačno viš po ceni koji je gde. Tu nema neke. Imaš jako jeftine fakultete koji su tipa ovih naših novopečenih fakulteta koji ono, su upitno kvaliteta i onda to je veoma jeftino. Ali opet ni za taj ti ne možeš, na primjer, i da nađe fakultet koji košta, ne znam, 20-25 hiljada, što su neki minimumi, opet ti to ne možeš da zaradiš za leto, razumeš? Ako nas bukvalno za leto možeš da zaradiš tih par hiljada eura, mislim. Pa da, i da ne kupiš neki polovan golf, nego da platiš sebi školarinu. Tako da je uslovi koje mi imamo sa druge strane, sa te druge strane finansijski, zato jeste sramota što smo ako slabo obrazovani, da bukvalno manje 10% naše populacije je fakultetski obrazovano i to je uzročnik mnogih drugih stvari koje mi često ne shvatamo da je uzrok toga jednostavno nizak nivo obrazovanja, koji mi jednostavno nismo nešto voljni da se obrazujemo. Mm-hmm. Reci mi, kako je izgledao život u Indijani tokom 90. godina? Pa iskreno fenomenalno, znaš, ja obožavam Indijanu, to je ono, da njih zovu Hoosier State, oni su opsednuti basketom, to je, znači, apsolutno to je. To je bio neki zadnji stepenik pred digitalizaciju, ili tako? To je otprilike bilo to, vidi, 94. je internet, tako da, eto, to ti je neki znači, da, skoro to je to, znači, mi smo tada koristili e-mailove, ali e-mail ti je bio ono, imaš one
bukvalno zeleno-crne one terminale, onda njemu kucaš onu šifru, pa moraš onu IP adresu, pa moraš iskucaš, imaš papirića, kucaš 15 minuta da bi se kao nešto poslao neku poruku. Tako da je to bilo bukvalno u to vreme, kada se, kažem, lomio taj digitalni moment. I to je bilo, znači, jako interesantno biti tamo. Indijana je, mislim, to je Mid-Amerika, znaš, ti, mislim, iskreno ti ja kada si belac tamo, tam sve lako. Svi su nam pomagali, svi su bili spremni da nam pomognu, bili su otvorenog srca, to je jako mali grad, upoznaš sve žive odma, znači, nikada mi niko nije tako pomagao kao ti ljudi u tom malom gradu, evo iskreno, znači, i tako otvoreno, bez nekih, ono, i kakve očekivanje su mogli da imaju od mene sa nekih 19 godina, ne znam ja, tako da... Ta Mid-Amerika jednostavno je neka druga priča, žive neki drugi ljudi i sada se lomi kulturološki ta Amerika tako neko. Dosta tog liberalnog sveta napada tu Ameriku koje, ja jednostavno kažem, nikad nisam upoznao bolje ljude nego ljude u Greencastle, Indijani, jednostavno tako, znači, bukvalno, kada saberemo sve te osobe, jednostavno ta, mislim, ako, kako god merio dobrotu, razumeš, to ono ti čovjek, on ne znate, kaže, daj njega, pomoći ćemo, evo, znači, ja sam imao jednog čoveka Vijetnamca koji je meni dao, ono, trebala mi lova i on me bukvalno zaposlio, kaže, ali ne moraš da radiš ništa, kaže, sedi tamo gore i uči. Ma kaže, ne bi, ja gledam šta priča, ja idem kod ove, ma kaže, vidi tamo, on mi otvori te crkve, ja kao treba da očistim crkvu, on crkva milion kvadrata, on kaže, ma kaže, dete, idi gore, sedi, uči, no, i ukucaj se u onaj đavo da radiš i sve okej. Okay. Pančaj se, da. I ja tog čovjeka nikada ne mogu da zaboravim, jer niko mi nikada u životu nije to, sem mama i tati. takvu vrstu usluge učinio da kao radim, a ne radim, a učim. Tako da to su tako te neke stvari. To je ta neka dobra Amerika, da. A, znači, iako je vamo vrveo rat u Jugoslaviji, znači vi niste imali problem tamo sa nekim momentima da vas gledaju sa strane, kao vi ste došli iz Srbije. Iskreno, 98% Amerikanaca nije ni znalo da se ratuje. Znači, jednostavno, to je velika zemlja, uvek je mnogo, oni su okrenuti sebi i svojim problemima. I ima onih priča, glupi Amerikanci, glupi, da, pitaj prosječnog Srbina gde, ne znam, ovo ili ono. To su gluposti, oni su jednostavno okrenuti sebi i jako malo prosječnog Amerikanaca to nešto zanima šta se dešava, ne znam ja. U Evropi, Aziji i tako dalje, tako dalje. Jer vidi, Indijana je 2,5 sata od New York, 2,5 sata od Kalifornije. To je, znači, bliže nama Danska nego što je njima New York. Tako, a tek neka Evropa tamo jako malo ljudi ima pasoš, na primjer, to. Znači, oni jednostavno ne putuju van Amerike. Jednostavno, takva vrsta je društvo. Znači, oni su samodovoljni, to je neka autarkija u svom... najboljem, znači tamo nemaš ti, bar tada sa se to menjam, nisi imao kao proizvode iz Evrope, kao pršut, dođeš u radnju, to samo američki proizvod, nema ništa, ni od kog drugde, bukvalno, u to vreme. Jednostavno, onda je krenulo, mislim, sa tom globalizacijom, to se naravno promenilo i kod njih, ali u to vreme je bilo apsolutno tako, znači, jednostavno su bili samo dovoljni i onda ih nije nešto preterano interesovalo. Kao nas sad, ne znam šta se dešava, ne znam, ja sad pitaš Srbina šta se dešava u Somaliji, ono, nemam pojma. Apsolutno. To je jednostavno, to je neki, tako da ti možeš više neku duboku priču, pa čekaj, nešto sam čitao, to je sve bilo na 15. 16. strani, nije to bilo na naslovnim stranama, nije to nikoga realno zanimalo. Sada se, na primjer, mnogo više piše o ovom ratu u Ukrajini nego što se ikad pisalo o konfliktu u Jugoslaviji. Jasno. Reci mi, kako je otprilike izgledao neki tvoj dan tamo studiranja? Znači, ustaneš ujutru, kada ustaneš? Pa ustaneš, vidi, ustaneš, treniraš, onda je najbitnija stvar, imaš te, ujutru su uvek predavanja, kao, jako je, kažem ti, slične nekoj kvalitetnoj srednjoj školi, jer na ta predavanja ti mora da odeš, ide jedno za drugim, obično tako ih i rasporediš, možda neki break između, i onda se to završi, onda tokom radne nedelje generalno biblioteka je tamo izuzetno bitna, i ti neki par institut, znači neko ko studira tamo inženjering, on je išao tamo u njihovu zgradu gde su oni studirali, i tebi jedna glavna biblioteka i par manjih, i onda tu sediš, tu učiš. I onda tu je gotovo, tu su ti drugovi, tu su devojke, tu je sve, tu je zezanje, muvanje, sve to nešto ti malo učiš, pa malo se zezate i tako dalje, tako dalje. Tako da je
jednostavno pravi akademski život. Znači ti si totalno okružen time i onda naravno uveče ono opuštanje, zezanje, ovo ono, onda dolazi neki tamo, otprilike petkom se partija, subotom se partija i onda otprilike, ono, da kažem, subota je jedini dan kada ono gledaš da ništa živo ne radiš, onda nedeljom ovaj, idemo sve ponovo. Sve ponovo. Ali je generalno, i svi su tako su ustrojeni zato što treba da budeš lud. Mi smo imali samo jednog druga na prvom koji to ništa, on je spavao, ne, mislim, videlo se ga, ono, fakultet ne zanima. Nije odlazio na predavanje, nije i ništa, posle prvog semestra su ga jednostavno rekli roditeljima, znači nema, ima sve F, sve petice, ono što kako god. I u Srbiji, čao, doviđenja, samo su to javili roditeljima, evo, ovaj vam se vraća kući. Ovaj, ali drugi ljudi, svi se ovaj, manje više trude, jer tu si. I onda i postoji ta neka zbog tih nekih ovaj, cifara, postoji neka odgovornost te dece prema, na primjer, naročito svojim roditeljima. Znači, roditelji su sad pretrano blesavi da gledaju neke bezveze ocene, a plaćaju teke tolke cifre. Mm-hmm. Ovaj, tako da, jednostavno taj, to je mali fakultet, samo 2000 studenta ima, znači oko 500 studenta po godini i onda dosta se nas zna. Znači, ti se dosta znaš, znaš pola fakulteta, pola... ove znaš sa predavanja, ove znaš sa sporta, ove znaš sa tamo iz pozorišta, ove znaš, ne znam ja, tako da jednostavno nekako taj onak, to je onaj grčki sistem, starogrčki sistem gde su ono, gde su akademije i fakulteti bili ono fokusirani, svi su tu zajedno i onda ide i onda je, znaš kako ti odeš u taj pub ili negde, tamo ti je ovaj profesor tvoj, i onda on sedne s tobom, razumeš, normalno je to, razumeš, sednete vici. Ja sam posle ovaj radio za nekim šankom i vodio sam taj šank, to je bilo bukvalno sred fakulteta i onda smo mi bukvalno, ono, bude ono neko pre podne, ja opet i onda mi predavanje imamo kod mene, bukvalno, ja radim i imam predavanje. I oni nemaju nikakav problem s tom. Zašto? Pa zašto nas je opet troje? Znači, mi, nas troje i profesor. I onda ja, brate, lepo sipam pivo, kikiriki, ovo, ono, i onda mi imamo predavanje 2 sata, mi ostanemo 5. I to niko ne gleda, da nema tu sad ono kao zvonilo ovo. No je ostalo 5, razvila se razvila, priključili se drugi ljudi. Na kraju ostao profesori svi tu, došli drugi profesori, nastavili da cirkaju posle posla, zezanje, ovo ono. Tako da je jako intimna atmosfera, znaš. Nema one odvratne priče, ono kao ne znam, Bog zna za 10, ja za 9 i te neke gluposti sa našim fakultetom. Da, to pa, samo kod nas ima. Da si neki pretrni genije, ne bi bio profesor na fakultetu, nego kralju bio Elon Musk. Tako da, znaš, to su ti ovaj, tih laprdanja nema, znaš, to su ljudi koji imaju normalan ljudski odnos prema tebi. I ti na kraju krajeva, i na kraju svakog semestra dobije si jedan papir od 10 strana i to je survey. Idemo. Kaka je Miloš? Aha, ovaj. I to je, brate, anonimno, to ide tamo i taj profesor zavisi od toga, najviše. Znači, on zavisi od toga kako ga ocene ovaj, studenti, to jest njegovi klijenti. Znači, tamo se na obrazovanje gleda kao na proizvod. Znači, nije to neka fama ili ne znam nija šta i onda, brate, ti imaš apsolutno najbolje moguće ljude. Nema ti kao političkom nekom, ono kao na Beogradskom univerzitetu, pa ovaj došao nekom političkom linijama, to ne postoji, apsolutno nema. Ni pod razno. Jer fakulteti su jako kompetitivni, oni se takmiče za te studente i onda moraju da imaju najbolji mogući kadar da bi se, između da u Amerike, mislim, ima nešto 3.500 registrovanih ovaj, visokoobrazovanih institucija i konkurencije. Konkurencija reši sve probleme, tako da je to. A ovde još imamo rad državni, privatni, ovi pljuju ove. Ma da, gluposti, da. Reci mi, kako si si znao jezik kad si došao, si ga učio jako tamo? Slabo, jako slabo, kako da. Kako to teklo u startu? Kako pa onako rukama? Ništa, sedeo sam i onda sam čitao, ono, bukvalno sam čitao kao manijak, i dotle mi dolazi neka navika u to čitanju, znaš, čite, ja sam u stvari čitajući naučio ovaj jezik i prednost kada čitaš i učiš jezik je da bukvalno uđeš u srž, jako duboko u srž tog jezika i onda ti se posle par godina stvarno nađeš u situaciji da ovi native speakers koji su nekako zaostaju jer tvoj vokabular jednostavno eksplodira. Znaš, ti ako zavisno, mislim, ako čitaš neko đubre, ali ako čitaš, vidi, ja sam gledao, čitam tu filozofiju koju sam čitao u Srbiji, onda je to bilo jako komplikovano na početku. Prvo jedna stranica trajala ne znam ja koliko, ali onda sve manje i manje i manje, ali tvoj vokabular postaje ovaj, bogatiji od nekog prosečnog koji nije bio u toj muci, ono, tako kažu.
Vidi, znaš kako ti, kad imaš muku u životu ili, ili ispadneš heroj ili te muka poklopi, tako da no, nema tu sredine, znaš, ili, tako da mi je to, što kažem, uvek neku svoju manu ili manjak prednosti pretvori u prednost, pretvori u prednost, a obično to radi rintanjem, nema tu neke sad ono pretrane filozofije kako i šta, sediš, ja sam bukvalno sedeo satima, do 2-3 noću, ono, bukvalno čitao, pa rečnik još, nije bilo danas da ti ukucaš pa viš, nego brate, ono, vrti, a pa nema u ovome, pa vratimo. Znači, to je bio jedan onako, u početku jako ovaj, težak proces, ali kako je vreme odmicalo, jako brzo vidiš ovaj, nagrade od toga. Koliko dugo trebalo vremena da prođe da bi ti znao već da se porazumeš kako Man, treba ja, da to odmah, ali ja, to je moja ličnost, ja odmah, ja odmah nisam znao ništa, ja se raspaljio na tim nogama i rukama. Pa vidi, to je jednostavno, ali to je deo moje ličnosti, ja sam uvijek bio prodoran, uvijek ono, zahtevan, uvijek sam nametao ovaj sebe i svoje mišljenje, tako da tu nisam ni tu dozvoljavao da me niko poklopi taman. Nekad im treba 5 minuta skontaju šta ste da kažem, ali na kraju skontaju. I to ti je, ali to je stvar komunikacije, znači ako hoćeš da ovaj, iskomuniciraš nešto, moraš i da budeš i moraš i da nametneš nekada svoje mišljenje, da, tako da je to. Što se tiče moje neke ličnosti i mog načina generalno operisanja, to je meni jako, baš mi je odgovaralo, da. Mm-hmm. Da. Kako, mislim, pitao sam te za život, ali kako inače ovako, kakvi su bili međuljudski odnosi onda tamo, znači studenti, kako je to bilo, znači nisu bili toliko odsečni kao danas, znači nije bilo, više bilo kao ne, društvo ili pa vidi, nije bilo toliko podela kao danas, to kao sad ove vokulture, ne, nije ono, studenti, klasika, zezanje, ono, svašta je bilo, incidenata i tuča i ovoga i onoga, ali jako kvalitetni odnosi, mislim, jako mnogo vidi, vas 2000 mladih ljudi živite na jednom mjestu, kako možda bude, znači konstantna žurka. Zebancija. Da, da, konstant, znači nema tu, ovaj, jednostavno tako je, šta će da rade ono, ljudi koji imaju ono, 18, 19, 20 godina, nego da ono, malo učiš, malo se zezaš, malo, znači svega je bilo pomalo. Da. Napraviš onako lab sklop da bi kasnije to već ovaj, izgradio sebe kao ličnost, ali tako? Pa vidi, to ti je, mislim, taj fakultet je meni dosta dao u životu. Ako mogu da ono, stavim prst na jednu instituciju koja je najviše, taj fakultet je apsolutno najviše uticao na mene i dao mi najviše, znači dao mi je nevjerojatno znanje, ovaj nevjerojatnu pogledu i nevjerojatnu mrežu. Znači ono što, po čemu samički fakultet isto bitno razlikuje je po toj alumni mreži. Znači mi imamo nevjerojatno jako alumni mrežu i ona je formalizowana. Znači na tom jednom malom fakultetu, pa na primjer u tom alumni ofisu u jednom, da kažem, malom privatnom fakultetu radi sada 40-50 ljudi, čiji je zadatak samo spajanje mene, ako meni ne treba neko, ne znam, u Iranu, oni će da nađu nekog našeg, ako ome treba neko u Kini, ako ome treba neko u Indijani, znači njima je tamo, imamo stalno te newslettere, ko je šta, ko je od naših ljudi tamo, ko je napisao knjigu, ko je postao senator, ko je ovo, ko ono, i to je, i ti imaš neku vrstu, jednostavno oni stvore takvu zajednicu gde ti imaš potrebu da vratiš. Znači, bukvalno imaš kao porodicu, kao što imaš potrebu da ono, svoje deci da daš nešto, tako imaš potrebu da daš tom fakultetu, u smislu kada mene neko pozove sa tog fakulteta, neki klinac, ja apsolutno imam moralnu obavezu da mu sve završeno. Mi dođe u Srbiju, hoće posao, nikakav problem, završeno, gotovo. Tu nema rasprosta, ja samo kažem završeno, gotovo, i onda lomi se da mu ovaj, nađeš neko mesto ovde. Zato što je jednostavno takav sistem, onako mm-hmm. malo mafijaški. Malo mafijaški. Da. Rasmi, kad si ovaj odlučio da pređeš na Wall Street, kako je počela već ta priča? Već na drugoj godini, na početku druge godine. Kako je, otkud ta ideja za tim, otkud ta potreba za tim? Jednostavno, bio sam jedan od prvih stipendista George Soroša i onda sam, otišao sam u New York tamo da vidim to ko su oni, šta su. Oni su stvari preko mene našli ovaj, dosta ovih studenta, nisu znali, ja sam bio među prvima, nisu uopšte imali su ideju da podrže ovaj studente iz bivše Jugoslavije, ali nisu znali gde da ih nađu, to je bio jedan haos, ljudi su dolazili ono ad hoc, ovaj vamo, tako da ovaj, ja sam tada otišao tamo i onda saznao to nešto fondovi, berza, ovo ono, i onda smo ja i par drugara ono gledali, pokrenuli to, gledamo i rekao ljudi idemo vamo, i onda smo već na početku druge godine krenuli, onda smo imali te internshipe, radili tim leti, bukvalno zimski raspust, leti raspust, stalno radiš u tim, tako sam ja imao 5 tih nekih internshipa kako bi ovaj, stekao neko to iskustvo i pokazao se tamo i napravio najbolji mogući CV da bi ušao tamo među top 5 banaka. Da. Znači studirao si bio... Ali isto tako,
znači ta mreža sa dipoa, to je, taj fakultet je jedan ozbiljan feeder za Wall Street, znači dosta ljudi sa tog, najbolji studenti obično odlaze na Wall Street. Znači ti si bio studirao na u Indijani i onda si tokom leta bio posle druge godine, to jest na drugoj godini si već odlazio, znači preko leta, preko zime, apsolutno, bio si tamo preko u New York. Zime, da. New York, Chicago, Dallas, svuda gde te prihvate da ideš da radiš. Pa prvo sam išao taj Nürburgring Berman i išao sam da radim baš u New York, da, to je jedan ovaj isto veliki fond i onda sam tamo išao, asistirao jednog trejdera i tako dalje, onda se upoznaš šta, vidiš kako oni rade, mislim, znaš kako, iskustvo, mislim, ono, akademski život, to je, ti učiš neku teoriju, učiš neke ovaj, osnove, ali realnost je totalno drugačija. Onda ti internshipi su izuzetno bitni, jer ti pripremiš da vidiš šta te čeka, ovaj, da budeš što više plug and play kada te ovi stvarno zaposle. I onda oni gledaju da si, aha, ono, ok, bavio si se sportom, ovaj, radio si sa strane, ne znam, igrao si šah i ovo, znači, apsolutno im je sve bitno. Znači, oni te CV-e gledaju izuzetno sa preciznošću, izuzetno je bitno da sve na tome što si napustio budu i ti, oni se u ostalom dođe JP Morgan, sve se proveri, sve je fact checking, nema, svaki datum mora da se poklapa i ovaj... I onda tu naučiš jednostavno jednu disciplinu, jedan način kako da dobiješ nešto što hoćeš u životu. Ali tu nema ono sada na četvrto, ja bi tamo, ne, to nema šanse, apsolutno nikako. Znači mora mnogo ranije. Pa mora, ti mora pokažeš ogromnu želju, on jednostavno, jer tebi dolaze apsolutno najbolji klinci sa najboljih američkih fakulteta, čak ne sa svetskih, oni tamo jako retko primaju ljude sa strane, zato što jednostavno tolika je konkurencija u Americi i svi klinci hoće da uđu u te investment banking programe i tako da jednostavno nema šanse ti ono kao u jednom juju, ja bi sad kao u četvrtoj, ba to, možda zaboraviš ovo, kasno. Zato što da, suviše kasno, da. Ovo, i onda možeš da upoznaš već neke ljude i ogromna, od izuzetne važnosti su ti, taj tvoj alumni network, to jest te veze. Ja sam na kraju JP Morgan dobio posao jer jedan alumni iz naše rekao, ne, on će to sediti, tačka. To je to, svega to sa rezinom. Tako da je to, da, naravno, ali me čovjek je već upoznao. Znači, znao je, radio sam za tog jednog kolegu njegovog u Dallasu i tako dalje, tako, znači, moraš da, jednostavno, ogroman trud, ogroman rad, mnogo učenja, leti nema, ono, raspustiš se, sutra krećeš da radiš, prestaješ da radiš, vraćaš se na fakultet i to je to. Ove, tako da radom, jednostavno, radom postigneš sve. Nije to neka nauka, ako rintaš mnogo, napravit ćeš mnogo, ako ne rintaš, nećeš napraviti ništa i to je to. Da, jesi na svih tih pet internshipa imao, radio na istoj poziciji ili si menio neke ne, razne stvari, ovo je bio jedan REIT, Real Estate Investment Trust, ovo je kako se bio, pa sam radio u Daiichi Kengyo banci, a onda sam otišao u Japan. Mm-hmm. Radio sam u Japanu, pa sam u Japanu, onda ostao jedan ceo semestar i celo leto i onda sam spojio skoro godinu dana sam tamo uspeo da izbombam. Isto je to bilo preko fakulteta i preko tih nekih ljudi sa dipoa. Jer je ta neka moja šefica u toj Daiichi Kengyo banci u Chicagu. Ja sam rekao, ja bio Japanom stvarno i onda taj management fellow program kojeg sam ja bio deo, ja sam jedan semestar morao da radim jedan major internship onako gde moraš da se pokažeš jako dobro, gde moraš i da studiraš, da završavaš to tamo na matičnom fakultetu i da radiš i da pokažeš jednostavno da možeš da rintaš 15 sati dnevno, da vidimo gde si. Ja. Kako ti je bilo tamo kad si u Japanu bio? E, fenomenal, nikad bolje. Ja sam bio dole Kyoshu, to je taj najjužnije ostrvo od ova velika četiri ostrva. I glavni grad tog dela Japana je Fukuoka. A ja sam bio u jednom malom gradiću kao, koji se zove Tosu City. I to ti je kao Vranje kod nas. Vranje i Vranjska banja. Eto, ja to tako opisujem. I bilo mi je fenomenalno. Radio sam to na ekonomskom fakultetu. Živo sam sa njenim roditeljima. To je bilo super. A njen otac je tada se baš penzionisao. Bio je direktor jednog velikog konglomerata tamo koji se bavio čelikom kao naš u Smederevu. I onda mi je bilo jako interesantno. Radio, izlazio tamo sa Japancima, živo pravi japanski život, spavao na podu, kupo se u fantazikadi, sve to. Jedna voda nema, bacanja nema. To je to. Učio se tom štedljivom životu. Super. To, jednostavno to društvo je, mislim, Japan je neka druga stvar. Da, apsolutno su super, ne odnosno na sve, mislim, to je jednostavno društvo koje
evoluiralo društveno daleko ispred svih. Znači, jednostavno, odnos prema svemu njihov je drugačiji, bolji je. Odnos prema zajedničkom, odnos prema porodici, odnos prema društvu, odnos prema firmi. Sve je jednostavno u Japanu nekako uređenije, bolje i logičnije, jednostavno, sa nekom zdravorazumskog. Mislim, svi njihovi principi su zdravorazumski. Ono, znači, bolje da svi sad podignemo tri papirića, pa će biti čisto, nego evo da živimo ko mi ovdje. Ili, generalno, čitav svet, znaš. Tako da oni imaju neke onako jasne principe. Znači, kad sedi, znači, i Srbi kad sede u kafani, oni imaju iste principe, samo kad izađu ne drže ih se, da. Mm-hmm. A u Japanu se ljudi stvarno drže toga i to je onako interesantno. Iako i oni izlaze mladi, piju, duvaju, sve je haos, zaljubljuju, sve je to isto, samo što imaju neki drugačiji odnos prema, to je najveća razlika, ta društvena svest je jednostavno evoluirala u odnosu na ostatak sveta, značajno. Ne znam, mislim, kako su to baš uspeli, ali uspeli su definitivno. Jer tamo u najmanjem selu ti vidiš da ljudi imaju neki odnos prema tom putu, znaš, sam put napravljen, oni ga gledaju drugačije, ne gledaju ga kao mi. Ne gledaju kao ja, vi kak, nego ono, ja vidio ovo, sad ćemo nas ovde komšije, tri ćemo tu, stavimo dva kamena, pa ćemo ovde ovaj cvetić. I sve se to reši jako, i sve to jako brzo ide kod njih, znaš, to, nema tu nekih formalnih priča, oni uzmu, završe i idu dalje. Na kojoj godini si bio tamo u Japanu, koja je to bila? Tamo sam bio, znači, između, to je bio, znači, drugi semestar treće godine. I onda to leto između treće i četvrte, da. A stipendija ti pokrivala samo školovanje ili si imao na iš neki džeparac u stovu? Pa vidi, imao sam, na kraju se pokazalo da je ta Šoroševa stipendija onako baš bila onako pozamašna. Jer oni su bukvalno tada jurili ljude kojima da je daju, pa su meni dali novac i bilo jako čudo, ti tamo kad dobiješ stipendiju, to mislim ti to ništa ne vidiš i kad neko daje, to su između fakulteta, to se uplati ti. A ovdje je bilo čudo što su oni ispisivali, bukvalno ono nisu znali kako da to odrade i onda u stvari šta se tu desilo. Ja se prijavim misleći, pa dobro, ajde samo toliko, još jedna tamo neka institucija. I oni zovu, u stvari nisu zvali, nego oni pošalju pismo i bukvalno čeku unutra. Ja gledam, ja odmah imaš tamo te, jedna internacionalna savjetnica, tamo je advisorka, Anne Rambo, koja je, ono, se brinula o tim stranim studentima. Ma ona kaže, uplaći to je silove. Kada je uplatim tamo, ja vidim neka cifra, poslije mi traže ovo nazad, otku znam ja. Ja sam tu manje više imao pokriveno, pa sam to ujurio. Ma rekao, daj da i mi pozovemo tamo to telefone, jedva nađemo tamo nešto, nije to internet danas, to ono, vrtiš. I ja, ona kaže, dobro si se javio, mi smo ono, samo nisi poslao telefon, samo na onom, a oni su neki formulari, ono, onako glupavi, onako bukvalno iskucano, ono bio tako ko na onaj pisaći mašini. I ona kaže, bi ti došao u New York, pa rekao, jok ti bi. I ona odmah mene tamo, ja sam u stvari njima pomogao da nađu da nađu sve te, onda smo jurili sve te druge studente, da se oni tamo jave, ne bili isto dobili stipendiju. I onda sam, tada sam bukvalno toj drugoj godini, ono, mislim, na početku vidio, ono, a, Wall Street, šta je ovo, fondovi, pare, levo, desno, tako da je to bilo interesantno iskustvo. I onda meni u stvari te pare naneo, kad sam skonto, kad je došao na drugi deo, ja sam otišao kupio auto, kao svaki dobar, kao svaki pametni Srbin. Klasik. Da. Jel tajna, koja je to bila suma u pitanju? Pa ne pričam, ja nikad o sumama, okay. Kod mene je pravilo sume nikada, to je. A to je američki pisak, ono need to know basis, zna ko treba da zna, da. Ali je bilo tada za mene nezamislivo. Mogu da kupiš ono, skoro novo auto, eto tako, tako je bila cifra, da. Za godinu dana te stipendije. A reci mi, kad si završio studije, gde si krenuo, šta si radio onda posle toga? Ništa, tada sam dobio u toj poslednje godini, kada apliciraš za te poslove, onda juriš gde ćeš, šta ćeš, dobio sam nekih pet ponuda od tih banaka i odlučio se za JP Morgan kod tu nekog. I ništa, petak se završila škola, u ponedjeljak krenuo posao, veoma jednostavno. Da, ma nema tu, nema odmora dok traje obnova. I kako je to posle bilo, dolaziš prvi dan na posao? Pa prvi dan sve super, ali onda ti shvatiš u stvari gde si došao, znaš, onda ti oni objasne koliko ćeš stvari da rentaš, iako ti to sve unapred znaš, ali tek onda se suočava sa realnošću, znaš, to ti je kao neki program za specijalce, odeš tamo, svi se prijave, a onda kada dođe, onda vide da je to baš ovo što oni misle i gore. I onda došao nas, ne znam, 1000 i onda ti oni objasne, će samo u trećoj godini proći 50 njih, ovi drugi će morati nazad u biznis škole i ne znam ja, ili da rade nešto drugo. Jer to je jako intenzivna stvar. Njihova ideja je, mi ćemo uzeti najbolju decu,
najpametniju, najizdržljiviju i onda ćemo da ih propustimo kroz pakao. I onda ono što ostane, dobit ćeš tigrove. Da, to je baš i to je veoma, kao vojsk, veoma jednostavno. I onda kreće krljenje, nema svaki dan, po ceo dan, ceo dan, ceo dan. Dođeš u 7, pola 8, tamo, tamo si do 11, 12, 2 noći, pa odeš malo, spavaš, onda nazad. I sve tako. A ti si već bio pripremljen na to, obzirom se imao pet, pa, tih vidi, pet praksi, ali tako, intershipa? Pa da, bio sam spreman, ali sam znao u što ulazim. Ja sam tačno znao da je to moja karijerna putanja. I onda nisam imao šta da se bunim. Vidim, neki ljudi u tome nisu uživali, oni su ispali. Ja sam onako dosta uživao u tome. Jer vidi, je ono, ovde divlja rat, znaš, nemam ja ni de, ne, u tom momentu ni gde da se vratim, a tamo, vidi, mogu sve da završim jako brzo. I onda je pitanje isto bilo kao na fakultetu, trudi se, gledaj da budeš najbolji i to je to. A jedan od osnovnih stvari je da budeš najbolji, da ostaneš najduže. A ova, znači, dolaziš tamo na posao, krenem, vidiš da sve to neko divljenje, otprilike kako je teko tvoj neki dan, što kažeš, radiš, a šta radiš tamo konkretno? Samo dobiješ oko analizu, kaže, spojio ovo, uradi mi ovu analizu, paf, samo se okreni od, to je to. Samo to? Da, da, nema tu, nema tamo da te neko drži za ruku, ovo, ma kaki. I onda ti radiš, i onda ti on kaže, ali do 12, ali ti vidiš da ne možeš da dve nedelje da završi to. Ajde. A, pa da, to je fora, ajde, šta sad? To je baš pakao da prođeš pa postoji, onda si posle životinje. Pa da, nema u petak ujutru, u petak uveče te zove, ovaj, tamo sedi u Hong Kongu i kaže, spoji ove dve firme, znaš, samo da vidimo brzo, znaš. Samo to? Pa daj, onda te zove po satramenu, si gotov kraj. Jeste sad, si gotov za satramenu. A on ti kaže ništa, posle dva sata pozove, kaže, a kaže, nećeš, imam ja ko će završiti. I koliko traje taj proces tog spajanja? Dve godine. Dve godine traje proces tog spajanja? Dve. Ne, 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 a kog spajanja, izvini? A, firme, mergers and acquisitions, ma jok, to, mislim, kad se odluče, to traje dva, tri meseca, četiri, zavisi koliko. Mislim, taj, onaj formalni deo, dok se ne razmene pare, to jeste poenta tih investicijnih banaka, što oni jure te dilove i njihov interes je da završe što pre dil, da bi dobili svoju, da bi naplatili svoju proviziju. Jer u stvari ceo svet se funkcioniše ceo kroz taj mergers acquisition, kupovinu firme, to ti je fundament svetskih visokih financija. I onda te američke banke manje više kontrolišu ceo taj proces, jer preko 80% novca dilova prođe kroz njihove ruke. Mm-hmm. I tu je stvari moć njihove kontrole, neke svetske ekonomije. Nije one priče, teorije zavere, glupost, ne. Nego zato što JP Morgan kontroliše da li će ova firma iz Francuske kupi ovu i ova kineska ovu i tako dalje, i tako dalje. Znači, tako da to je, mislim, to se dosta razvodnilo, zato što se sve dosta globalizovao, Kina se digla, Rusija se digla, to je sada drugačije, ali u tom momentu bukvalno preko 80% svih dilova, kada sabereš sve pare, je bilo u rukama tih pet banaka. Da. Tad si živao u Njujorku, ali tako? New York, u konkurenci da, živao, da. Gde je to bilo? Pa mi smo odmah, vidim, i kad smo došli tamo, mi smo pre par meseci, nas tri druga sa faksa živjeli tamo u Brooklynu, ali to je bilo samo dva meseca i onda smo odmah se tamo zabili na Manhattan, to ti je osnovna stvar. I onda u početku, pa vidi, u početku ono imaš i cimere, ne znam, ja, trudiš se tu da, da kako se zove, da preživiš. Tako da je u početku, to je jako mala plata. To je 200-300 eura da, u današnjim nekim odnosima. Zato onda gledaju svi da nešto žive zajedno, da se spoje, da se prespoje, da se spoje, nešto, da se pregura mesec, da bi se nastavilo dalje. Jer te dve godine, generalno, dok si ti u tim programima, ti si tu gušter i nema tu, nema ni plate, nema ni bonusa, ničega. Tek u trećoj godini kada postaješ, dok si taj analyst, ti kada, ako postaneš sa associate, onda postaneš i šef i ovo, i onda zna se da ide tvoja karijera manje više, 90%. Mm-hmm. I onda kreću pare i bonusi i sve to. Pre toga niko i ništa. Kakav je bio život na Manhattanu 90? Fenomenalno. Ludilo. Pa najbolji grad. Zato ja jedino, mislim, pored Beograda, to vam priznajem, New York, tako da nemam ja neke druge gradove koji su mi nešto omiljeni. New York je fenomenalan grad zato što živi, ja sam posle živio u Londonu, to je, mislim, ne možem se poredi, mislim, New York živi celu noć, bukvalno kao nekako sličanje Beogradu tu, znači ono, bukvalno, jer dok sediš i plaćaš, oni drže to otvoreno, tako da to je taj neki duh New York da funkcioniše, znači možeš da jedeš u 3 sata noću kao što možeš u Beogradu, možeš u Cirihu, ne možeš da jedeš u 3 sata noću, mislim, možeš mečku da rodiš, ali ne možeš. Znači možeš da odeš da jedeš i u ovaj restoran, vamo i brzu hranu i Italiju, znači bukvalno je takav grad, znači jako je dobar za mlade, New York je fenomenalan za mlade ambiciozne ljude, znači ako si ambiciozan, brz i
i mlad, on je dobar. On je, po meni, posle za porodicu, to on postaje komplikovan, jer je sve, mislim, ono, dosta veliki je grad i onda nevrovatno je skup i onda svaki dodatni dolar koji ti moraš potrošiti na porodicu postaje trostruko skuplji nego da živiš negde van New Yorka u nekim predgrađima i tako dalje, i tako dalje. I onda jednostavno organizacija u tome, ali dok si mladi, ovaj, to je po meni, ja kažem, ja bih volio i moji sinovi da prođu isto to, zato što je, ne znam, ja, onako, ja sam imao jako dobro iskustvo i taj grad je onako moj, pored Beograda, jedini grad koji onako baš iskreno volim, da. Znači imaš plan da šalješ decu za njih? Pa ako budu hteli, naravno, da, obojica su sportisti, pa vidjet ćemo, znaš, ono, neka guraju svoju priču, ali bi volio, ja kažem, bar da provedu par godina u Njujorku, da osete taj grad i tu brzinu i sve to što se tamo dešava, to je i dalje po meni centar sveta. Svidelo se to sa nekima ili ne, ali jednostavno je tako. I grad je fenomenalan jer tipa 50% tih ljudi koji su tamo nisu rođeni u Americi čak, a ne u Njujorku. I onda ta neka lepeza kultura i ljudi i koga sve možeš da sretneš tamo je, znači, jednostavno ne možeš to. A kvalitet ljudi je jednostavno drugačiji. Zato Ameri su tu i dalje. Ne? Znači, to nije London da je ono svaka šuša koja ima neke pare može tamo da ode i onda jednostavno društveni taj život je onako nije na tom nivou kao u Njujorku. U Njujorku su ljudi gentrifikovani, to su obrazovani ljudi koji imaju slične backgrounde, jako malo tih nekih, ne znam nija, tajkuna, tih nekih ratnih profitera i tako dalje. Ameri jednostavno to, ne možeš dobiješ vizu, to je neki njihov princip. Ovaj, i to je ono, tako da osjećaš se da si deo neke zajednice, ljudi koji slično razmišljaju kao i ti. Mm-hmm. A nisu neke sumnjive njuške. Sumnjive njuške. Da. Ti si 2 godine radio, znači taj kao, bio si analista, tako, u JP Morganu. Kako si mogao da izdržiš ono 2 godine da radiš ono 15 sati na dan? Pa da... mogu, ja sam izdrživ i danas sam izdrživ, nemam ja tu. Ja nemam problem, neko ima veliki problem, ja nemam nikakav problem, znaš, s tim. Znači kao neki mogu da izguraju neki period, tipa pola godine, do godinu, a već ono preko toga bude malo problem, da. Zašto ti si već da. Upao tu šemu da živiš na taj način. Jest. Ono, ne, vidi, jednostavno neko izdrži, znaš. Biti ili ne biti, nema tu neke pretene filozofije. Možda imaš nevjerojatno mnogo energije, ja sam uvijek imao nevjerojatno i danas imam dosta energije, imam gomilu mladih ljudi koji sebe ne mogu baš svi da drže ovaj tempo. Jednostavno tako. Znači ti moraš, znači ne možeš, znači ako ti se mnogo spava, nema šanse kada tamo preživiš. To je, ja kažem, ovde imam ljude oko sebe koji mnogo vole da spavaju, rekao, kaj se ne bi izdržao delju dana, si lud. No, pa gotovo ne u Njujorku. A onda ti se opet i ti kad završiš tamo u jedan noć u tebi se ne ide kući, razumeš? Mislim, to je jednostavno, to je takav, onaj takav profil čoveka traže. Oni traže da budeš obrazovan, brz i izdržljiv. Znači, nema kompromisa, ne može ono kao ja, on je pametan, a znaš, malo onako. Nema, brate, svi su takvi, isklesani. I onda ti vidiš gomila ljudi posle u raznim industrijama, lideri razne industrije su bukvalno dolaze odatle. Mm-hmm. Znaš, tako ti svaku firmu kad pogledaš, ono i u Americi, oni imaju nekoliko ljudi sa Vosita, da li su generalni direktor, da su predsjednici upravnog odbora, i šta tebe, ti si jednostavno tamo u drilu, ti dođeš na normalan posao, tako 9 do 5, 5 dana u nedelji, to je 4 sati, ti sada učiš nešto tamo, tako, ovde ostaneš, brate, 100, 110, 120 sati, tri puta više naučiš, tri puta brže, znači ti za 2 godine tamo, generalno imaš iskustvo kao jedan ozbiljan finansijski direktor za 10-15 godina. Ujebote, baš tako? Da, apsolutno. Pa zato što sve znaš u financiji, apsolutno sve. Što se tiče financija, sve moraš da znaš. Posle te dve godine. Ti ostane neke sitnice, neke gluposti, neke iskustvo sa nekim cenama, ali što se tiče kalkulacija, modela i svega toga, to sve moraš da držiš u malom prstu, da. I moj osnovni konsultantski program je ovde ono CFO, taj program CFO, ono 1+1, ono, za 2 godine ti napravim svetskog CFO-a, to je neka ideja. Ali onda ljudi moraju prionu, moraju da rade svoj posao, pa moraju da čitaju, pa moraju da dodaju sebi jedno 20-30 sati rada samo u tom programu, ako hoće to da proći. Znači, ne može ništa brzo, a da nije maksimalno, a da nisi maksimalno tome posvećen i da nisi spreman da gineš, tako da. Ja i tako i gledam ljude u poslu, ko nije spreman da gine, ne zanimaju, ja bukvalno nula me zanimaju ti ljudi, ono, bukvalno da saslušam, ono,
vidim, nema snage, nema ambicije, dobro, super, ćao. Pričamo o nečem drugom, basket, ovo, golf, vreme, ali nemoj pričamo o biznisu. Mm-hmm. Ako ne vidim ambiciju, onda ne vidim i svrhu da pričam sa takvim ljudima, pravo ti kažem. Da. Recimo, tokom tih dve godine si imao ovaj, slobodnog vremena za sebe, za sport, za nešto, za bilo što, nula. Da odiš negde, putovanje, nula. Ništa? Nula. Si radio vikendima, si radio samo ono... Samba, kako bi nema, non stop. 117 sati nedeljno, izračunaj koliko je to. To je... pozamašno. Mm-hmm. Pozamašno. Nemam. To su teže kad kaže neko žrtva. E, to je žrtva, znaš, to je žrtva. Da, to je baš kad radiš toliko dugo. Hvala Bogu, ali kad nešto hoćeš, kad ne hoćeš da naučiš nešto brže od svih drugih i da završiš posao dosta dugo, zato danas imam 50 godina i evo me ovde u ponedeljak koji danas sad ne moram da budem nigde. I si bio ti u obavezi da radiš toliko sati, jer si ti prosto... Ne moraš ti ništa, vrat tamo, slobodno. Paljba. Znači možda ti ono 9 do 5, odiš kući i to je to. Fa, ali posle to, mislim, ma, niko te nije će uzeti. Ma odmah za petak ti oni kažu da je nije. Vidimo se. Da, brate, imaš ti, tata ima tvoj biznis u Chicago, idi tamo. Da. Prijavi se kod tate. Posle dve godine rada, sledeći korak je bio šta? Pa ništa, postoje se associate, ja sam odmah uspio da upadnem u taj trading, tu sam imao dosta sreće, jer generalno za tradere se tražim mnogo duže, onda sam postao junior trader, ovaj, jednom senior traderu i onda sam jako brzo posle dve godine preuzeo taj njegov desk i tako se nekako poklopilo. Da. Tako da to je ukratko to, ali to je opet sve rezultat tog prethodnog rada, razumeš? I što sam uspeo da ono, skontam kako to ide, cene, trgovina, da ono, istrgujem nešto sa nekim i tako dalje, pored svega toga. Znači ti moraš da imaš ogromnu bazu znanja da bi oni tebe pustili na trading floor da ti vitlaš neke milione. Mislim, to su ljudi su iluziji kao, znaš, to... Nema ti možda proći, to su neverovatne provere ovoga i tvog karaktera i onoga što možda izdržiš i onoga što, kako funkcioniše pod presijom, jer ti na trading floru nekad moraš doneseš odluku, sve mora završiti za 15 minuta. Legalno, legalno, nemaš pojma, ovako, onako, sve moraš da doneseš, znači, a znači te takve odluke možda donosiš samo ako imaš neverovatnu bazu znanja. I zato i oni provuku ljude kroz to da bi bili sigurni kada sedneš tamo da nemaju posla sa nekim Indijancem, razumeš, koji će sve to da ulupa, razumeš, zato što je ne znam ni ja, ili ne zna, ili se unervozio, ili već ja kako, ili ne može da izdrži, znaš. Mnogi ljudi se zamrznu kad vide velike cifre, jednostavno zamrznu se kod tele, ono, šarena vrata i onda nema, znaš, nema pomaka. Kako izgleda tvoj neki dan ovaj, na tom tradingu što si radio? Pa na tradingu je, vidi, ti dođeš tamo, ja se dolazim tamo između, ne znam, između 6 i 7, obično sam bio tamo, bliže 6, onda malo gledam tu šta se dešava, jer u 8 sati generalno imamo taj, onaj, to se zove morning call, tu su svi ljudi, znači, traderi, menadžeri iz JP Morgana iz celog sveta, znači tu ti je, što fizički u toj sali dosta ljudi, što... Po celom svetu ulogovano ti je 300, 400, 500 ljudi. I to su sve ljudi jako inteligentni, nisu to ljudi koji rade, ne znam ja, za EPS u Srbiji. Znači, to su ljudi koji rade i vidi, i onda ti kad imaš taj neki segment, ja sam držao taj neki segment posle 5 godina, ništa, ti sedeš ujutru, možeš da im pripremiš sve informacije, šta se dešava, pa šta si ti, jer gomile tih trade-ova dolazi kod tebe na desk i moraš sve da ishendluješ, da im objasniš šta će biti, kako će biti, šta ćemo završiti, šta imam to, nećemo završiti. Rasprave, daj meni, tako dalje. Tako da je to, ovaj, i taj neki, ta moja, da kažem, ja sam i tamo isto bio u medijima, predstavljao šta mi radimo, kako radimo, jer moraš da kontrolišeš jako mnogo pametnih ljudi. I to je često pakao. Ovaj, onda moraš da se nametneš, razumeš, moraš da se nametneš svoje mišljenje i da sečeš često, ne znaš, oni bi nekad, ono, treba se otvoriti tržište, oni bi sede tamo 100 godina, razumeš. Ovaj, tako da... I onda kreće trading, znaš, u Americi to kretalo u 9:30 i onda kreće trading i onda kreću. I generalno u tradingu šta se desi u pola sata prvih, to ti je 80% cele priče za taj dan. I onda ide to samo malo doštelavanja, ako bude neka hitna priča, vidiš neku šansu, ali to se retko dešava, znaš. U tradingu ti i trading valjum, za ako gledaš u berzama, kad se otvori berza to ide ovako, pa znači, pa onda ide neka ravna linija, onda ide ručak, onda onako spadne i onda malo posle ručka ljudi se ono probude, pa to malo opet doživi neki manji pik i ovaj, to je to. Jer ti kada dođeš do tradinga, nema, sve se dešava super brzo. Zato se meni običan biznis liči kao slow motion. Ja bukvalno gledam običan film, to je meni kao da neko se kreće ono, u usporeni snimak, razumeš? Mm-hmm. Da je, jer tamo sve to nema tamo sad
ti kada vidiš te analize, kada uđeš ti moraš u sekundi da skontaš sve. Znači moraš da povežeš odmah, znači nema tu sad čekaj kao sad, malo zatvori se tržište bre dok ti te što tamo kuckaš. I zato oni insistiraju da ti prođeš kroz taj pakao kako bi jednostavno što brže kroz te dve godine, bukvalno kao specijalac, kad na oni te dovedu specijalci, on kad da ne bi poginuo tamo negde, on te tera da postane životinja i da 1000 puta ponavljaš istu stvar da bi ti to postalo prirodno okruženje. Znači, jasne. Kada ti nešto postane prirodno okruženje, to je za tebe ništa. Kada ti nešto nije prirodno okruženje, za tebe to pakao. Zato neki Navy Seal-ovi mogu tamo, ne znam ja, da sede u ladnoj vodi pola noći, da izađu i da, ne znam ja, tamo prikulju nekoga. Zato što mu je to okruženje, to je trenirao, za to su ga maltretirali. Tako da kogod to gleda na trening kao nešto negativno, po meni je totalni idiot, razumeš? Onda šta ćeš tu? Razumeš, šta ćeš tu? Znači, nemoj da ideš u specijalce ako te to ne zanima, razumeš? Kukaš kao kakav je trening, daj mi još, natovari me još, probaj da me slomiš, razumeš? Zašto? Pa zato što će ti to samo, onda kada izađeš na teren, to će ti samo, kao trening u sportu, zašto ljudi treniraju, sate. Pa kada dođe ono stani pani, da mu to bude, da mu to bude deo prirode, a ne čekaj da vidim šta ću sada uradim. Tako da je to za mene sve jako pozitivno, za mene je to sve jako dobro, ko izabere taj put. Ne moraš to, taj put, to je sloboda čista, mislim, ne moraš. Isto kada kreneš to, gomila ljudi je odustala jako brzo. Šta si najviše trejdovao u toku dana? Pa vidim, ja sam, ono, što se tiče akcija, naravno akcije i portfolija. Mi smo čitava portfolija vitlali, mi dobijemo jedan portfolio pa ga prebacimo, skroz ga prodamo, pa kupimo totalno drugi portfolio sa tim parama. Znači, no, što akcije, a što se tiče volumena su ti general opcije i futuresi, zato što su ti nominalna vrednost tih trejdova je ogromna, ali pare koje su vezane su samo 5 do 10%, ono što je margina toga, tako da u tim volumenima, znači jednostavno na jednom tom equity trading desku, naročito ja koji sam vodio equity derivate, jednostavno moraš sve da znaš, nema to. I sve da izvitlaš. Koliko dugo si radio kao junior? Jako kratko. Trader. Da, jako kratko, nešto manje od godinu dana. To su bile smene, ali opet divljenje 15 sati ili si imao neki manji smene? Ne, ne, to je bilo manje. To je posle dve godine sve to manje i onda dođeš neko, da kažem, normalno radno vreme, s tim što si tamo jako rano, mislim normalno radno vreme, s tim što tada postaje ono Monday to Friday, i bude generalno to 12-13 sati, ne više. Mm-hmm. Dobro, to si radio kao tih nekih godinu dana, posle toga si prešao da radiš... Posle toga sam ja preuzeo praktično od tog mog šefa taj desk. Ja se nekako tako sam imao sreće i da se stvar namestila, da je onda i on tih sledećih godinu dana mene kao tradera pakovao da preuzmem to. Onda bi dobro, vidi, to je bila velika politička borba tamo ko će preuzme taj desk, zašto je bilo, je naša klika, njihova klika, pa... Ne, vidi, velika firma, veliki trading deskovi, dosta politike, dosta u velikim korporacijama imaš dosta te in-house politike koju moraš isto savladaš, moraš da se boriš s tim, ne možeš da budeš ignorantan po tom pitanju jer nećeš daleko dobaciti, to su ljudi, to su klikovi, to su ovi hoće ovo, ovi hoće guraju vamo, ovi hoće da preduzmu ovaj department, ovi hoće da otvore nešto novo, mi im ne damo i tako dalje, tako da je tu borbu smo dobro izvojevali, što kažem. Koja je to bila godina kad si već preuzeo taj desk? To je bila neka, znači, 99-a, da. 99-a, da. I to si radio, taj ceo desk radio si koliko dugo? Pa to sam radio, znači, za tih nekih, to sam radio dok nisam napustio JP Morgan, ja sam ga napuštao onako... da kažem, duže, jer sam bio napustio na 6 meseci, pa su me oni tražili nazad, tako da sam vodio taj desk neki 5 godina. Mm-hmm. A onda sam prešao u taj, kako se zove, John Levin and Company. Oni su me uzeli da otvorimo, ja i taj moj partner, Nemaz, da otvorimo njihovu kancelariju u Londonu. Mm-hmm. I onda smo tamo te neke 2004. 5. Otvorili to, ali njih je se tada desila neka situacija da je taj fond je bio isto na berzi, ali ga je napao kao kroz hostile takeover taj Carl Icahn, poznati ono corporate trader, i on je preuzeo manje više dobar deo akcija i naterao je
nas management da ili se priključimo njemu ili aktiviramo te neke golden parašute, mi smo odlučili da ne idemo sa njim i svi smo napustili ovaj i onda je firma kolabirala i onda sam posle toga otvorio taj fond ovaj, sa tim mojim partnerom 2006. u Londonu. A recimo vam sad kad si radio u New Yorku za taj JP Morgan, kad su krenali ti bonusi da skaču, kad su imalo... Od treće godine, odmah od treće godine. Od treće godine, znači tu, jer ti onda imaš svoju ekipu, imaš svoj performance, imaš svoj P&L. Svi imaju tamo svoj P&L, profit, nema. Ti zna, tačno znaš ono svakog meseca gde si koliko si para napravio ili izgubio. I onda u zavisnosti od koliko si para napravio i taj tvoj neki deo tvoj i deo za tvoju, ovaj, da kažem, ekipu. Na kraju, ja kad sam vodio taj trading desk, jednostavno imao si gomilu ljudi i onda si morao ti da te njihove bonuse tam usaglašavaš sa HR-om, to je pakao jedan neopevan, znaš, to sam na kraju. Svi dobiju velike pare, a niko nije zadovoljen. kad si kupio prvi stan? Pa stan sam kupio, ja mislim već 2000. godine, tada sam, da. To je onaj bio stan na Manhattanu, tako? Samo Manhattan, na New Yorku za mene postoji samo Manhattan, ovo ti je ostalo, njih zovu Bridge and Tunnel Crowd. To ti je to, nema tamo drugog sa Manhattana. Znači, Manhattan, koji deo Manhattan, Lower Manhattan, vamo gore? Pa bio sam ja svuda, bio sam ja pre side, bio sam i dole, ovaj, dole blizu Sohoa, na 23. ulici, tamo gde je ona pegla, ona da. Zgrada i tako dalje, na kraju sam završio na 38. tamo, blizu Ujedinjenih nacija. Da. Gde ti je bilo najbolje da živiš? Pa vidi, svuda mi je bilo dobro, nemam ja tu, meni je svuda bilo dobro, ja sam jednostavno, takve sam prirode i idem tamo gde mi je dobro, generalno, nemam ja tu, ničim, ja sam uvijek bio gospodar svoje sudbine, tako da mi je uvijek bilo dobro, znači, ja sam uvijek birao i ovde kada je bilo stranje, ja sam rekao, ovde mi nije dobro, ćao, vidimo se. Jesi imao neku green kartu, ovaj, ili ne, preko JP Morgana sam dobio zelenu kartu, da. Dobro, a kako je tekla ovaj komunikacija sa Srbijom u toku tog perioda? Znači kad si pa jako na, teško, na samo fiksnim telefonima, da. Samo to? Samo fiksnim koji su bili preskupi, to su bile 2-3 dolara minut, ovo, ono, to je bilo pa kao da, pa ne možete shvatiti to, da. Pa da. Ne možete shvatiti vi danas ove te probleme. A to bilo, mislim ti pozivi su bili onako česti ili jednom... Pa vidim, najčešće moguće, ali sam isto tako, brate, onda i morao da rinta sa strane, ne bili plaćao glupe telefonske ove račune, da, to je bio pa kao, da. Da, to su bili baš ogromni ovaj, to su ogromni računi, nekima su dolazili po par iljeda. Da. Pogotovo za to vreme bi bilo baš visoko. Da, to je bilo jednostavno, nije, pa onda su ovi nalazili ovde kombinacije kako da se nakače naš u Srbiji na razne stvari da zovu. To je bilo jednostavno daleko vreme od ovoga, ti upališ neki Skype, WhatsApp, ono gledate se ono, ja ne znam. Šta sada kuka i koji djel? Ja bi stvarno nekak... Motkom bi im objašnjavao. Jesi ovaj dolazi u Srbiju? Pa jesam, non stop. Ja sam uvijek dolazio u Srbiju. A tokom tog analist momenta... Ovaj... Te dve godine, boga mi, u jednom periodu 3,5 godine nisam bio ovdje. Da. Nisi imao neke šokove kad si vratio nazad? Je li to, kakva je situacija bila ovdje pa kad si došao? Pa nisam, pratio sam ja ovdje tačno šta se dešava. Znaš, i bio sam u kontaktu sa ljudima, s porodicom, naravno, sa svojom porodicom i dalje izuzetno blizak, tako da, prijatelji, tako da sam znao, nisam ono, živo nikakvim iluzijama šta se ovdje dešava. Znaš. Znači, to kad je došao bombardovanje 99. onda ono je ceo prevrat 2000. za vreme 5. oktobra i tako dalje. Tako da sam ono, uvek dolazio. Onda kad sam ono, postao ovaj, igrač tamo, onda sam dolazio na stop, baš me briga, uzmem prijatnje. I onda dođem, stuštim se, budim, prosto sam išao ovim letovima ovako, a onda me JP Morgan, i ono pljas, budim pešta, onda me čekaju tamo da javim, vidim mamu i tatu i to ti je tako, da. Da. Tako je funkcionisalo? Da, moralo je. Jesi bio u Njerku kad je bio napad na Brezlakinje? Samog tog dana nisam, da bila mi je ovaj bivša žena u stanu i njena sestra. A ja sam bio, verovno, ja sam bio u Crnoj Gori na nekom brodu, pravo ti kažem, i ono sam bio, isključio telefone i bio i ono kad smo se usidrili ovaj, to jutro jedno, palim ono, bukvalno zovu svi gore telefoni, ovo ono, ja gledam ono, bukvalno tamo smo u Budu ušli, vlazi neki kafić, ono tamo ja gledam, ne mogu da verujem, zovem njih, one, panika, desi ovo ono. Pa vidi, to je moment kada se Amerika radikalno promenila. Da. To su mi neki, ovaj, sada sam izbacio neki članak o ovome, na ovome blogu Facebookčenje, o atentatu na JFK. Znači, ključan moment
ima, naravno, u istoriji svake zemlje postoje neki ključni moment. Taj moment je moment koji simbolično pokazao ranjivost Amerike. Znači, Amerika desilo se ono, pao Sovjetski savez, onda su oni bili ono, jedina sila na svetu u tom momentu. Kina je bila, znači, 1%, Kina je 91. druge bila 1% svetske ekonomije, znači nisu bili nigde, sad su skoro 20%, znači to su radikalne promene. Ali taj moment je označio jedan simboličan moment gde je taj Osama bin Laden njima pokazao ranjivi ste, možemo da vas rušimo. I to je tada, vidi, to je bio jedan ogroman bes tamo, ali New York se tada promenio. Znaš, no, ti bukvalno sledećih godinu dana, mislim, meni je 13 poznanika, mislim, nekoliko prijatelja, jedan blizak prijatelj poginuo u toj, neki 13 sahrana smo i tih memorial servisa smo išli. Tako da se ti sledećih godinu dana nisi imao drugu temu. Znači, bukvalno nisi imao drugu temu. Znači, bilo je samo 9-11 znači, nije bilo podnešće, mogo da sedneš i onda je to na kraju ono, svima prešlo preko glave. Naravno. Ali to je jedan obaveštajac je tada meni rekao, kaže, ovo je, i to onako u cirke, pa verovatno je pravo, pa je to verovatno i mislio, kaže, ovo je početak kraja naše dominacije. Ja onako se koji malo ono preteruje, ali to jeste tako. Evo i ovaj novi svet koji gledamo, da je ono Kina totalno se podigla, da Rusija ratuje bez obzira šta je Zapad rekao, mislim, možda priča ko šta hoće, znači, mogu da naoružavaju, ovi su rekli ne zanima nas šta mislite, jednostavno to je bilo nemoguće tada tih 90-ih godina kada Amerika imala totalnu dominaciju na čitavim svetom. I onda šta je, na primjer, meni bilo interesantno, to je ono, ti kada odeš u taj Pakistan, na primjer, imam jako dobre prijatelje odande, i odeš, na primjer, u privatne škole u Pakistanu, ti gomilska klinci nose majice Osama bin Ladena, imaju tetovaže Osama bin Ladena. Mm-hmm. On je njima kao nama Gavrilo Princip. A ti ono vidiš, aha, tu stranu medalje. I da vidiš devojčice, ti bukvalno devojčice, ono 14, 15, 16 godina, tinejdžerke, ono adoleceva, ono pa buntovno ovamo, njihov način bunta je da vole Osama bin Ladena. Jer on je jedan simbol sa te druge strane sveta, ovaj koji je jednostavno pokazao gde je neko, da, znači svi su ranjivi. Svi su ranjivi. I to je šokiralo Ameriku, jer jednostavno, ali što nije ispaljen metak na teritoriji te zemlje od njihovog građanskog rata. Da. Znači, to je bio taj ozbiljan šok da ti posle 150 godina vidi ovde ovi nas napadoše i napadnoše nas, ono, udariše u simbol svega. Mislim, meni je, moje stanje bio na 38. spratu, meni su te kule bilo ovako kao tapiserija na tom velikom prozoru u dnevnoj sobi. Bukvalno su tu stajali i ti dođeš, nema ih. To je ozbiljan jedan šok, znaš. Kako to cijelo? To je kao ti gledaš Beograđanku ceo život, gledaš bre, i odjednom nje nema, ne zato što je neko, nego došao neko, srušio, pobio ljude, bre. Mala. Tako da je to, jednostavno, to je moment kada se Amerika menja i menja se, po meni, dolazi taj Patriots Act, taj zakon koji je jako represivan i daleko od tih nekih sloboda o kojima on pričaju, i mi sada i Amerikanci i svi živimo ove konsekvence i toga zakona i tog velikog obrta u njihovom mozgu. Mm-hmm. Gde jednostavno od tog neke ideje, ajde, ceo sve će se ujedini, globalizacija, znači svi da imamo posla, da nema siromaštva ekstremnog na svetu i tako dalje, i ka tome se išlo u poslednjih 50 godina, to su bili ogromni neki napreci i u tome su svi učestvovali, ta Amerika, pa i ta Kina i Indija. To je bio moment kad je rekao, ne, ne može tako. I sada živimo, mislim, svet u kome danas, polarizovani svet, gde Rusija kaže ne, bit će multipolarni, Kina multipolarni, čao, nećemo, je simbol svega toga je 9-11. Mm-hmm. Veoma jednostavno. Kako, znači, je to cijelo dalje na taj trade i to tih prvih godina dana, prvih par godina, ništa? Ma ništa, to nije ekonomija, nije ma ne, nikak, to nije, to priča za malu decu, nije. Mnogo je bitan taj društveni moment, taj ekonomski moment, nikad ništa, mislim, kakve, mislim, i te mi surove reći, sad te zgrade, to se napravi, to nema veze, to kakve,
nikad jedna zgrada nikad ekonomski nije bila bitna, ali kao simbol je bila ekonomski bitna. To je bio epicentar, to je epicentar. Znači, svi treninzi, mi kad smo ono bili ti analitičari prvi par mjeseci, te treninge tamo gde su dolazili ti ekonomisti, ovako, onako, mi smo tamo išli. Mm-hmm. Tamo su te... To je bio najveći tehnološki hub na planeti. Znači, najveće čvorište informacija je bilo u tim zgradama, dole u podrumima tih zgrada. Da oni tako to sruše, to je meni bilo fascinantno, da se to tako uruši kao kula od karate. Tako da, ono, ekonomski uticaj, ono, nikakav, to je priča za malu decu, ali društveni, simbolični uticaj je bio ogroman. Zato što je i samo raspoloženje u tom Njujorku se radikalno promenilo. Od onoga idemo, rokamo, radimo, izlazimo, partijamo, ti sedneš na večeru i onda kreće vidi, 3,5 ljudi, znaš, ista industrija. I onda zna ovoga od ujaka, stric, babina, tetka, komšija, on je, znaš, bio tamo, pa javio telefonom, pa... I onda ti moraš, znaš, naravno, iz neke uljudnosti ti moraš da slušaš te priče, ali onda, znaš, onda večera, dobro, svi smori, nijajmo kući, nema dalje. I onda jednostavno, tada sam ja u stvari skontao šta je, u stvari, ideja terorizma. Ja sam to bio, ok, dođu, ubiju vamo tamo, nikad mi nije to baš kliktalo do kraja, šta to u stvari znači, kako to može i da uruši neku stvar. Ali tada sam vidio koliko to može da ima, jednostavno to je psihološki uticaj. Znači, opet ti kad prodeš 3000 ljudi, to je tragedija, ali u odnosu na broj 300 miliona Amerikanaca, tu ekonomiju, vamo tamo, tu nemaš neku, kako se zove, nemam pojma, neku prepreku, ne znam ja. Mm-hmm. Tako da, jednostavno, ogroman uticaj. Ja to uvek poredim. U ostalom, i Gavrilo Princip je ispalio nekoj, pa je ta imperija nestala. Pa jako brzo, za 4 godine. Da, poprilično brzo. Pa vidi to, znaš, a do tada, 1913. da si ti nekome rekao, Austro-Ugarska neće postojati za 5 godina. Ljudi bi ti se smeli, to je kao sam kažem, Kina neće postojati za 5 godina, nema, ne postoji. Kažeš, ma daj, lupaš gluposti, to je nemoguće. Znači, ljudima jednostavno nešto što se, dok se nešto ne desi, a deo je neke kolotečine, jako im je teško da skontaju to. I onda sam ja u stvari skontao šta je prava suština terorizma, a to je totalna disrupcija onoga što se dešava, te kolotečine u kojoj živimo. Znači, nećemo tako, nego hoćemo drugačije. A na to ćemo da utičemo kroz psihu. Znači, oni nisu u stanju kao, ne znam, Rusi da napadnu, ono, pošalju 100, 200, 300 hiljada, ne znam, tenkova, bombi, ovo, ono, ali ti naprave neki haos gde ti jednostavno klekneš psihološki, kao društvo. E, prema što pređemo na London i dalje, na te... fondove, ti si putao poprilično po Americi, ali tako, znači tokom... Ja sam i po Americi, po svetu, to je neka velika prednost tog posla, što se naputuješ. Gde si najviše volao da putuješ tamo po Americi? Pa vidi, volao sam tu, onako, volao sam Chicago i taj deo, naravno, tu Srednju Ameriku ja obožavam, ja sam, kažem, tamo sam studirao i upoznao sam taj mentalitet za koji mislim da je fantastičan, i takođe i opet i Zapadna obala, tako da manje više sad sam ti rekao cijela Amerika, tako da... jako interesantna Amerika, dosta je drugačija, znaš, ljudi ne mogu skontaju kolika je ta zemlja, da je to, znaš, tebi letovi iz bilo koje tačke u Evropi su tu 2-2,5 sata, tebi je New York, LA 5-5,5 sati. I dosta toga, klima je druga, totalno drugačija, na primjer, u Kaliforniji u odnosu na New York, Floridi u odnosu na Texas u odnosu na Minnesota. Mm-hmm. Tako da su to i klimatski drugačiji uslovi, i kulturološki su drugačiji ti delovi Amerike, i ko se doseljavao u koji deo Amerike, izuzetno bitno. Ko se doseljavao na istočnu obalu, ko se doseljavao u Chicago, Srednju Ameriku, ko se doseljavao u Minnesota, ko se doseljavao u Kaliforniju i taj južni deo. Znači, to su radikalno drugačija mesta, i ta, kad kažeš Amerika, to je jako širok pojam. Što se tiče, mislim da možda i ne postoji, možda je Kina kulturološki i Indija su onako... još diversifikovanije, ali to su razni ljudi, razne ideje, razni načini života, tako da je to jako interesantno putovati. Ja uvek kažem, ko ima priliku da ono uzme jedno leto i da vitla po Americi, ja bi mu uvek savjetovao. Zašto ima šta da se vidi, jako interesantno. Recimo, je li ima tamo, kažem, u New Yorku ili kako već, jesi sreo neke naše ljude tamo da imaju neku zajednicu, da dijaspora naša i to? Pa
Pa ne, ne, u Njurku sam se držao dalje, da je podelje od naših, znaš, jednostavno nije to bilo, znaš, to su sve bile neke čudne priče, jednostavno tako, ja se jako brzo integrišem ono što hoću da se integrišem, tako da sam ono bio u tom svetu financije, svega toga, naših ljudi nije bilo tu, ja sam u nekoj 27. osmog godine bio jedan od most senior naših ljudi tamo, što je stvarno komično, ali je ovaj bilo tako. Jer ovaj, jednostavno naši ljudi nisu išli, naši ljudi koji su išli preko, prvo, znaš, ja uvek to sam rekao, znaš, ja sam rekao, ono, pa me pola Srbije sljuba da odlaze najgori, po meni dalje mislim da odlaze najgori, razumeš, ja sam bio najgori u svom razredu, pa sam ja otišao, nisu otišli ovi najbolji iz mog razreda, nisu. Da, ostali su tu. Ostali su tu, ovaj, tako da profili tih ljudi, ono čime se ljudi bave tamo naši, jednostavno nije, nemaju nikakve veze sa tim. Druga stvar, ti ljudi koji su studirali tamo, u odnosu, na primjer, lupam, 100 ljudi ode, troje studira. I onda ja, znaš, nije to jednostavno, jednostavno nije bilo moje društvo, ja tu stoga nemam, znaš, jednostavno, nisam ja blejao sa našima. I uvek sam imao neko, i to je neki ljudi koji su ono pokušavali, mislim, tog druga, na primjer, Slovenca, koji ono, deo Slovenca, on je mešavina svega ovde, pa je zato i otišao. S njim, naravno, s njim sam studirao. Tako da to je neka priča, jednostavno nisam imao šta da naučimo od naših ljudi, to je jednostavno šta da naučimo od nekog našeg čoveka koji je otišao tamo, gomila naših je otišao to baš ono trbuhom za kruhom, znači nisu otišli, ja sam otišao i tad kad sam otišao 92. sam im, idem da studiram, super, ovo, znači nisam imao neku tragičnu priču, ono, da sam otišao tamo, da moram da ovde, tako da jednostavno generalno nisam baš u Njujorku, ama baš ni jednog našeg čovjeka. Znao sam jednog Crnogorca, ovaj iz Podgorice, to je to, ali on je opet isto i prošao tu priču. Studije, banka, fondovi i tako dalje, tako dalje. Jednostavno nije nas bilo u toj industriji, a ja sam bio, toliko sam radio, toliko sam bio vezan, da jednostavno nisam ja nešto tu imao vremena sad, kao ja nešto idem tamo po, da se nešto družim sa njima. A i to su prazne priče, kod nas, ono, ja sam onda to prolazio kroz sa tom. Znači, jednostavno, dijaspora i matica nemaju neku komunikaciju, nikada nisu ni imale i nisu u stanju da se organizuju kako treba. Ja sam nudio i našim raznim državnicima i političarima, idite, brate, imam prijatelje tamo u Izraelu, idite, uzmite njihove sisteme, njihove softvere, nešto. Ti kad odeš u Izrael, oni znaju gde je svaki Jevrej, šta radi, kako on zna da si ti danas, da si ti krenuo taj podcast, da ti ovo drugi ili treći podcast, sve on zna i da sediš u nekoj Srbiji. To je ako hoćeš, ako si velika imigrantska zemlja i hoćeš to da iskoristiš za maticu, moraš time da se baviš. Mi se nađemo, ispričamo neku praznu priču, onda krene harmonika, ja se uvijek to zezam u 2 sata noću i sve ode, dođe vola. Na kraju ono, koji je sledeći korak, ne postoji. Da. Tako da sve te naše organizacije su suštinski veoma slabe, decentralizovane, nemaju neku kontinuirano, jer ti moraš da shvatiš u komunizmu, ta naša dijaspora je bio neprijateljski element. I ti dalje imaš deo državnog srpskog aparata koji na državu, ta što su ostaci ti komunista, koji na ljude koji su bili preko brenu, gledaju na mene kao bre čoveč, znaš, to je stalno te priče, on je ovaj čovjek, on je ovaj čovjek. Zato što oni žive u paranoji jer su oni lopovi, razumeš, oni su ceo život kradu, ništa drugo ne znaju da rade, znači taj komunističko to nasljeđe koje oni nikad ništa nisu stvorili i onda njima su svi gastusi bili neprijatelji. I onda ti imaš i dalje tu, to se dosta promenilo, ali taj neki undertone, znači onaj neki i dalje postoji. Mora i da dok postoji. Oni ne poumiru bukvalno sledećih 10, 15, 20 godina, i dalje će to tako biti. Znači ti u našim službama i dalje to ono, jao, kao dijaspora, pa, znači oni napravili neki glup sastanak u Ciriku, ovi pošalju dva, kao izbije, oni nešto, kao slušaju, kao da vidim. Idioti, kralj. Znači idioti. Znači time se bave samo idioti, razumeš ono. Da, umesto da ono kao, ako hoće baš da budu služba kao Mossad, brate, da organizuju, da imaju taj superni software, da bukvalno svi budu povezani, da ovde je ovaj ima ovaj biznis, ovaj ovako. Mi sve što radimo, radimo ad hoc. Znači evo, znači nemamo mi tu. Ti ne znaš, evo ti odiš u Chicago i hoćeš da je tako, radiš za čikašku firmu. Sebi ti treba da znaš sve srpske firme u Chicago. Otprilike, da. Da. Ti ih ne znaš, jer nismo tako organizovani. I sve što se organizuje, kažem ti, ad hoc, dosta se uradi preko crkve, ali crkva ima svoj fokus. Crkva ima svoj
fokus na religiju i taj život, aspekt što je sasvim okej, ali crkva ne može da vas juri i biznismene i kulturna društva i ovo i ono, znači jednostavno nemoguće. Znači, ali sa te nekog aspekta jednostavno smo jako loše organizovani, a dijaspora nam je ogroman izvor, pa konkretnih para, mi da svake godine primimo između 5 i 10 milijardi, što javnih ovih doznaka koji idu preko računa, ali i dalje gomila mojih prijatelja koji oni stave 10 soma u džep i dođu ovde i onda podele to. Znači, ti u dijaspori imaš jedan neiscrpni izvor i kontakata i znanja i svega, ali jednostavno nismo u stanju da ga zaokružimo organizaciono. Znači, jednostavno, zašto smo slabi smo u organizaciji, u ostalom, vidimo i gde smo na kom smo nivou, sve ti je to rezultat neke slabe organizacije. Znači, šta je biznis organizacija, šta je društvo organizacija. Znači, naši ljudi baš, recimo, fali tamo po Wall Streetu i toga. Znači, nema nas toliko tamo. Ma nema ih. Znaš, nema uopšte na vodećim pozicijama, to su iluzije. U poslednjih 10-15 godina dosta se toga promenilo, dosta toga. Ali mi nemamo sistemski način. Pa zašto? Zato što ti u komunizmu, najbitnije je bilo da budeš doktor ili inženjer, je li tako? Biznismeni su bili neprijatelji državni. I ne možeš ti negde da imaš stav, imaš... ljudi se klasiraju kao državni neprijatelji, da neko tu kao isplivava po svetu. To su bile iluzije. I onda ti kada odeš tamo, svi ti naši ljudi su imali su tendenciju da to istudiraju. Znaš, ljudi nisu studirali tamo, doduše nisu nešto pretrenovani filozofiju, nego to ono bilo inženjeri, znaš, IT, mašinstvo, elektrotehnika, one što kažu, znaš, roditelji pokažu, ma sine, nešto, znaš, da imaš ti zanat u rukama, pusti ti to, biznis, ovo, ono, to... Pa meni moj rođeni otac, na kraju nikad nije skonto, otac je umro, nije skonto na kraju šta ja radim. Pa on bi, mora baš biznismen, pa ja umrem u smeku. Pa ja kažem, to ti je, zašto je predrasude prema tome su i dalje, kod nas. Jako prisutne. Jako prisutne. Za tebe se, za dobar deo našeg društva, privrednik je i dalje neprijatelj. Neprijatelj. U ostalom pogledu, ja sam to stalno pominjao. Ti kad imaš privatni auto i staneš, kazna je 5.000. Kada tim istim autom staneš firminim, kazna je 50.000. Zašto? Pa zato što je država neprijateljski okrenuta prema biznisu. I ne podržava biznis, i ne podržava njegov razvoj, nego tako radi ono što mora, bukvalno. Znači, i dalje država kod nas radi ono što mora, eto, moramo da imamo slobodu, moramo da im damo do tvoje firme, ali postoji ogroman sloj te komunističke zaostavštine kojima je to katastrofa. Razumeš, da. Šta bi se promenilo time da bi naši ljudi bili na bitnim pozicijama na Wall Streetu? Bi to imali neki utisak na nas ovde? Ili na tamo našu dijasporu? Pa vidi, ti da bi bilo šta promenio, ti moraš da postaneš, da moraš da shvatiš da mi živimo u kapitalističkom sistemu, demokratskom, i da to prigrliš maksimalno, kada si već u nečemu, razumeš? Da ne budeš polovnjak. E, oću ova, ali ova me priča da stalno nešto... Znači, apsolutno, šta je to? To ti je sistem da sedneš i da rintaš. Znači, i da, na primjer, da ti posao bude izvor ponosa, a ne nečega što ti kao moraš da radiš. Kod nas ti je šta ti je stav kod nas. Znači, roditelji danas pričaju djeci, da ga stavim negde da ne moram mnogo da radi. Znači, to je jedan idiotski pristup. Ali čisto idiot, znači, to nema drugo. Znači, roditelj koji govori to detetu je idiot. Koji bukvalno pravi tom detetu strašnu medveđu uslugu. Jer ti bukvalno praviš nešto, znači svi mi moramo nešto da radimo. Znači, čovjek je produktivno biće, kako god, da li kopao njivo, da li skupljao bobice, lovio zečeve, bio na Wall Streetu, pravio podcast, ti si produktivno biće i ti ne možeš bez toga. A onda ti imaš neki stav koji opet proizilazi od tih izgubljenih 50 godina našeg društva u toj komunističkoj Jugoslaviji, a to je stavi ga negde, jer tako, stavi ga u državnu firmu da ne mora da mnogo da radi. To je ideja. Nije stavi ga u državnu firmu da bi sada mi od EPS-a napravili čudo, ekonomsko, kao idemo u EPS-a, kad tamo ćemo... Ne, nego da bi on radio što manje za tu platu koju dobija. I onda ti dobiješ jedan začarani ciklus, luzera, znači bukvalno koji vrte svoj rep, koji pričaju neku idiotsku priču, opravdavaju sami sebe i što je najgore, bude se u paklu. Ti kad ne voliš svoj posao, ti živiš pakao. Apsolutno. Ti, bukvalno, znači svako jutro se budiš i ti živiš jedan određeni pakao, ali koji si sam sebi stvorio. Znaš, najlakša stvar, ne odgovore ti posao, kažeš, dobar dan, gospodine šefe, vidimo se.
Nikad. Nikad. I to ti je cela poenta. I onda to ti je, znaš, dok se taj, dok se i dalje to, dok se sve ove državne firme ne prodaju, dok ne bude više državnih firmi, zašto mislimo, ja kažem, državne firme, pošto Amerika nema ni jednu državnu firmu, a najbogatija na svetu. To nije čudno, što Švajcarska nema ni jednu državnu firmu, a najbogatija u Evropi. Rekao, ljudi, ne možda povežete dva i dva. To su jednostavni koncepti. Znači, svaka državna firma je teg na društvo i na ekonomiju koja je samo tu i koja je izvor korupcije za te ljude koji rade tu i političke strukture. I to ti to. Nema nikakve drugu ulogu, apsolutno nijedna državna firma, nego baš to. Da bi oni i, da, i ekonomskom kontroli. I onda ti kada privatni sektor poraste, ovaj padne, onda ti imaš prosječan rast, nemaš spektakularan rast. Da, da, da. Zato što te oni vuku dole, tebe EPS vuče dole, ne vuče te gore. A onda ti imaš armiju tih rojita, idi, zaposli se u EPS-u, znaš, 100.000 plata, a ništa ne radiš ovo. Pa dobro, idi radi šta ja ti radim. Pa da. Ali tu nema da. Napretka da ako ne radiš ništa, nemaš. Pa dobro, naravno, pa hvala Bogu, ja kažem, ljudi, onda čemu to, razumeš? Onda kreni nešto svoje, uradi nešto, razumeš? A nešto moraš da radiš opet, razumeš? Ne postoje ljudi koji sede ceo dan i gledaju jednu tačku, to znamo da ni to ne postoji. Da. Moraš da nađeš neki balans između, ali je osnovna stvar da budeš zadovoljan onime što radiš. Jer ako tu nisi zadovoljan, ma to je. Na to me pišeš što si radio. Pa sam teo, čuješ. Što pišem danas? Što ustanem i danas i dalje u šest i pišem? Zašto hoću? Da. Eto, tako mi se hoće. I radujem se tome. Reci mi vamo, znači imaš neki predlog kako bi se naša dijaspora možda mogla spojiti, da se napravi nešto što bi opet doprinelo matici otprilike. Da li uopšte postoji, osim tih softvera što si rekao da za to iz Ali Izrela? To su prozna, to je organizacija. Znaš, kada napraviš organizaciju kao korporaciju, pa napraviš upravni odbor, pa predsednika upravnog odbora, pa članova upravnog, pa nadzorni odbor, pa CEO, tako, napraviš to. Samo kažem, odiš kod ljudi koji su to napravili. Mnogo je lakše da uradiš copy-paste nego da izmišljaš toplu vodu. A misliš da ima i neko interesovanje Izrael je, za to? Izrael je veoma friendly ovaj, država prema Srbima i Srbiji. Izuzetno friendly, a tamo ima mnogo prijatelja. Ovako, na dlanu nam nude. To. Ali postoje ovde... Ne. Ne, samo ne. Neće, pa neće, zato što vidi, kada dođu ljudi kao ja, onda nema mesta za neke miševe indijance. Razumeš? Da. I onda oni to vide kao pretnju. Ja, ako ih umrežimo, pa dođe više ovih, ja, šta ćemo odnijem? Onda oni znaju da nema mesta za njih. I vidi, to ti je, kažem ti, dok ne izumre ta generacija, to je, ja kažem, toliko će trajati naša tranzicija, jer ipak si Srbija je bila komunističko uporište, nije bila Slovenija. Nije bilo Kosovo. Mi smo bili najtvrdokorniji, mi Crnogorci smo bili, znači, najtvrdokorniji komunisti, najbrutalniji, ideološki ovaj, ispranih mozgova i tako dalje. I zato je ta struja i dalje najjača kod nas. U Sloveniji postoje neke, neke, ali ono više emotivne neke zezalice, kod nas postoji ogromna struja gde su naše institucije dalje infiltrirane od strane tih porodica. Znači tu smo. Da. I to je to. I sada te, vidi, njihova deca su se radikalno promenila. Ali ima neka baba tamo koja sedi, pa neki otac, pa koji popuje vamo tamo. I onda kao oni kada budu fizički umrli, ako se opet ne vratimo u neki komunizam, genijalno, da, što bi ne bi bilo veliko iznenađenje. Ali to je jednostavno tako. Znači da pustiš tamo, pusti ljude da rade, da stvaraju, da prave firme, da se povezuju. Evo, vi ste firma koja radi posao u Čikagu. Šta to ima loše? Znači, pa neke pare ležu ovde iz Čikaga koje nisu lezale pre 5, 10, 15, a naročito ne pre 40 godina. Tada nisi mogao da imaš ovakvu firmu. Tada je bilo strogo zabranjeno da ti radiš tamo za neku firmu u Čikagu i da sad oni tebe truju kapitalističkim. Da. Komunistički to je, moraš shvatiti. Komunisti to oni su najveće džubrad od svih. Jasno. Znači, ti si 2004. godine otišao za London, 2006. si otvorio svoj fond, jel tako, sa tim prijateljem. Da. Kakav je London za život ovako, ali su bile neke kulturološke razlike sa Amerikom, pošto opet je to neka slična kultura? Da, New York je, mislim, London je sranje živo u odnosu na New York, mislim, New York je, to je neuporedivo, da, ali neuporedivo. Znači, jednostavno, vidi, London se tu pretvara da je tu nešto, mislim, čitav život, to je vidi, Evropa, znaš, to je ipak stari kontinent, to, znaš, svi su kulturno, svi su kulturološki umorni, znaš, i onda taj život, tamo se sve zatvara u 11, to je meni bilo čudno. Sve košta jako mnogo,
bez obzira na kvalitet, na primjer. U Njujorku, ono, brate, koliko para, toliko i muzike. Odeš, ima, brate, pasta je bila tada i za $4, brate, kod ona, odeš u mali italijanski, dude, ona ti smučka kaz, $4, nabokaš se i super. Ovaj, u Londonu nekako sve košta. I ono što je kvalitet i ono što nije kvalitet. I onda kvalitet ljudi u Londonu je, u odnosu na New York, jako loš. Zato što generalno je Engleska, evo ja sam sada pisao taj članak o Manchester Unitedu i preuzimanju ovaj, prodaje Manchester Uniteda. To su mi kada smo otvorili, kad smo otvorili taj fond, tebi dolaze, u New Yorku ti dolaze ljudi, ti profesionalci, fondovi, ovaj bio na Harvardu, ovaj vamo tamo, ovde dolaze odjednom tamo neki tajkun i ovaj preuzeo tamo nešto tu nekom Sibiru, nešto oteo ljudima, ovoga jure za ubistvo, ovo vamo, ovaj tamo prodo, pustio 100.000 ljudi niz vodu da bi uzao neke. I onda London ti tako su oni pustili, na primjer, sve Ruse da pokupuje sve živo i onda sad kad je krenuo rat, ju, vidi, kaže, ja, pa oni su vlasnici Chelsea, vidi ove kuće najveće u Londonu, sve, i kao nešto se šokiraju, kao šatro se, nego su bili spremni da za tu funtu puste svaku šušu, razumeš. Mm-hmm. Toga u Njujorku nema, ove ne zanima, imali toliko para da ono, ne znaš koliko ne zanima što ti imaš 100 milijardi, nula, ne možeš dobiješ vizu, ćao. I onda ti ljude jednostavno, jednostavno u Londonu srećeš mnogo više sumnjivih njuški. Mm-hmm. Razumeš, tih nekih oligarha, tih nekih ubica, ljudi koji su ove stvorili novac na jako sumnjive načine i tako dalje. To su svi oni slavni čiji se ne znam kako je prvi milion ovaj napravljen. Pa kako? Ubili nekog, kako? Veoma jednostavno, da. Na tu, kako? Što bi krili inače? Kako izgleda onaj ekonomski krah 2008. Tako, kako je to bilo? Kako to pa vidi, bilo je jako napeto, jer jednostavno krenuo je ceo finansijski sistem da se ovaj topi. Ovaj, to nikad tih nedelju dana nikad neću zaboraviti, jer ovaj, jednostavno i taj money markets, znači to su tamo gde se drži sav cash, to su fondovi koji su smešni, tu uđeš, izađeš za pola sata, ovaj, i oni su u jednom trenutku krenuli da se zamrzavaju, što je jako čudno. I onda kada je krenulo sve da pada dole, Bear Stearns, pa Lehman ode niz vodu, Bear Stearns, mi u toj industriji nismo verovali. Bukvalno nismo verovali da će oni dopustiti, da će Ameri pustiti da te banke odu, jer ima ono u ekonomiji too big to fail, jer jednostavno kada povučeš, vidi ti ako si na obali i vezan si za 15 dece i padneš u vodu, znači, iako si budala i ludak, treba te spasu, jer povučiš 15 dece sa to svom. To je neka analogija, razumeš, onda moraju ljudi da ti zvuku, razumeš, ako nisi, pustite se, udavije si ludića, od doviđenja. Ali ako povlačiš mnogo kvalitetnih stvari sa sobom, i onda mi nismo verovali da će oni to uraditi, ali oni su pustili Lehman niz vodu i to nije bilo spasa, bukvalno svi su ono skakali. A su krenuli drugi, krenuli Morgan Stanley akcije da padaju, znači JP Morgan isto krenuo ka dole i onda si ti shvatio da ono pravi run on the bank, ti imaš banku i svi dođu jednog dana podignu depoziti i ti nemaš banku. I to je tako bilo, to je bilo jako, vidi, Ameri su to rešili preko vikenda, skrljali tih 700 milijardi u sistem i rešili problem jako brzo. Jer to je bio suštinski problem nelikvidnosti, jer jednostavno sve te kuće koje su kupovane na foru, to su uzimane pare, pa u jednom trenutku nema para nigde. I to je onda, Evropa je to razvlačila, taj problem i sa Grčkom i sa Južnom Evropom i vamo i sa tom borbom, ali Evropa je uvek kilava. Ona uvek kilavo rešava probleme i zato je tu gde jeste, znači nema neku realnu moć. Jer jednostavno nisu u stanju da reši. Onda su ti problemi generalno u Evropi trajali skoro pola decenije. Ameri su to jako brzo rešili. Toko vikenda. Da. Glasili pare i rešili priču. Pa vidi, nema tu neke pretrane filozofije. Ti onda tada je moment da ono, kreneš, da ištampaš pare, da gurneš pare u sistem, napriš likvidnost i da kreneš u te javne radove kako bi podržao firme da krenu da rade, prave autoputeve, prave mostove, šta sve ostalo, ne bi li podržao ekonomiju. Znači, nema tu... Ta Keynesian ekonomija nije neka pretrana nauka. Evo danas sve sporo rade i nema inflacije dole, znači nema rapidnog. Paul Volcker kad je došao na čelo Feda za vreme pred kraja 70-ih, on je podigao kamatne stope na 20% i rešio problem. Sad isto moraju podignuti na 15%. Oni drljave tu 3, 4, 5 i to nema, tu ima jako mali efekt. I ti ćeš imati inflaciju dok to, znači ti moraš da digneš kamatne stope radikalno, da ohladiš ekonomiju, da određen broj ljudi dobije otkaz i da bi se smirile cene. Jer ako to ne uradiš, na duge staze su onda svi nadrljali. Tako da je to jedan ciklus, ali mora se reaguje. Jer ti šta god uradio
tu na planu kamata, to ti se odražava za 3 do 6 meseci. To je, to je na efekat sa jednim zaostatkom. I ako ne izreaguješ, samo ćeš prolongirati ovaj problem. Tako da ti problemi se rešavaju tako da je ta kriza bila onako dosta scary. I onda sam ja odlučio, ok, tad smo i krenuli neko 2008. 2009. I onda smo 2010. prodali taj fond, rekao, što se mene tiče, dosta ovih. Penzija. Up and downa, idemo nazad u Srbiju. Ja steo ranije da se vratim, ali onda je bilo to, imao sam još jednu godinu dana tog. Beograd-London. Mm-hmm. Šta ti je bilo u tebi pa si presekao da se vratiš za Srbiju? Pa uvek sam ja teo se vratim za Srbiju, uvek je bio plan, nisam ja ništa sekao, da. Uvek je bio plan, čak sam teo jedno par godina ranije to, jer sam teo počnem taj fond i da budem ovde, da napravim neku ekipu analitičara ovde, da podržavaju to, a onda se desila ta 2008. nažalost i malo pokvarila te planove, onda sam odlučio ono skroz, da. Da vratio si Srbiju, šta si onda, čime se baviš sada, ko si ti sada? Pa ništa, sad sam pisac, eto. Pisac? Da. Imaš svoj ovaj blog, Facebookanje? Knjiga izlazi krajem januara. Prva, ja se nadam, sledeća tamo sredinom godine i to mi je ovaj, osnovni fokus. To je knjiga za šta? Na koju temu? Veštačka inteligencija. Interesantno. Da, totalno drugi aspekt, da. A ona druga će biti knjiga o investicijama. Sad imam ogromnu potražnju zbog ovoga svega. Ovaj, da napišem tako nešto. Ljudi su fenomenalno ovde, zašto su mladi, ljudi su totalno drugačiji. Njihova apetit za znanjem je ogroman i konkretan. Naprimjer, moja generacija tu apetit za znanjem. Tu, kao da su rođeni, sve znaju. Ja li ih nekako sramota da pitaju? Ja li im nešto besmisleno? Valjda što su prošli tu krizu isto, pa su oni izgubili svaki onaj... svaku želju za tim, ali mladi ljudi su ono, naročito ovo što je mlađe od 35-30 godina, znači to jednostavno to je, oni hoće da znaju, hoće počnu nove stvari, zanima ih kako u svetu, tako da je ovaj, to je, kažem, to jeste ta neka tranzicija koju mi moramo i generacijski da prođemo, razumiješ, dok se ljudi skroz ne otuđe od nekog sistema koji, ne znam, sada hvale, koji je bio suštinska katastrofa. Ova generalna tema ovaj, tvog podcasta je Amerika, ja sam uvek za to, kažem, ako odlaziš iz ove zemlje, idi u Ameriku. Idi u Ameriku, postoji nekoliko razloga, prvi osnovni razlog je zato što te prilike ekonomske, odavde 99,9 ljudi ide iz ekonomskih razloga, ovaj, su superiorne u Americi, u odnosu na bilo koji drugi deo sveta, Evropu, Aziju i tako dalje. Znači, i dalje Amerika ogroman izvor tih prilika, oni veoma lako investiraju, i dalje su najbrži, mislim, ako gledaš start-upove, prošle 2021. Amerika je 330 milijardi uložila u start-upove, Evropa samo bez Engleske, samo 60. Šta ti to nije jasno? Znači, skoro 6 puta više su uložili u nove ideje, nove ljude i tako dalje. Tako da je Amerika to, po meni odlazak u Evropu je totalno, po meni, mislim, nek se ne ljute, oni koji slušaju, ako već ideš, razumeš, onda idi tamo. Ovaj, daleko traćenje vremena, mnogo manje šansi, mnogo više tog nekog rasizma prema nama, predrasuda, znaš ti kad si Srbin u Austriji, ti si ono, građanin drugog reda, pa si građanin drugog reda, možeš, ono, pričaš. U Americi je situacija druga jer oni belog čoveka gledaju drugačije, to jeste surovo, oni s druge strane, oni su rasisti prema crncima, meksikancima i tako dalje, ali nas, oni nemaju ni pojma dakle ti dolaziš, da li si ti ono, Srbija, Sibirija, ovo, ono, niti ih zanima, ali su te prilike da se integrišeš u društvo u Americi mnogo i Amerikanci stvarno imaju taj način da integrišu ljude u društvo. A ja kažem, ako već negde ideš, integriši se. Nemoj biti onaj idiot koji sedi ono i ne znam, onaj plevi luk na, ne znam, terasi u Njujorku i kuka za... Znači, integriš, ako već ideš, jel nemoj da ideš onda. To odlazak, bit ću ovde da bi mogao sedem u auto, dođem, to ti je glupo, to ti je još gore, zato što ti stalno tu nešto si na pola puta, razumeš? Amerika zašto? Zato što nešto, neki taj tvoj cilj, koji je uglavnom ekonomski dalje vezan, da li si ti lekar, poćeš bolje, jer si, ne znam, praviš šolje, poćeš te. Znači, u Americi jednostavno imaš ogromne šanse. I da sam počneš svoj biznis, da se zaposliš u neke start-up, i da radiš za veliku korporaciju, i da se jednostavno lakše integrišeš u društvo. Kao neka jedinka. Tako da je moj predlog je,
Ako idete, vidi, ja ne vidim nikakvu tu, kao ljudi odlaze, pa neka odlaze, kakve veze, ljudi odlaze 200 godina, pa se i vraćaju. Ja ne vidim nikakvu tu, evo, sada prave dramu oko ove demografiju. Dobro, pala demografija, jaka stvar. Evo, ali došlo 150.000 Rusa. Pa kakve veze ima? Doći će neko drugi. Ovo je prelepa zemlja, prebogata zemlja. Ako je mi napustimo, doći će neko drugi, ne brinite. Neće ova zemlja ostati pustinja u sred Evrope, u to budite sigurni. Tako da ako već ideš, idi tamo avanturistički, probaj, idi na godinu, dve, tri, ništa ti ne fali. I nije to nikakva tragedija ni za tebe, ni za tvoju porodicu, niti za ovu zemlju. To možda bude samo jedan benefit. Razumeš, ti ćeš nešto naučiti, napravit ćeš neku mrežu ljudi koje nema šanse napraviš odatle, tako da je to. Idi, brate, probaj. Reci mi, šta bi preporučio ljudima koji iz Srbije ili iz ovih prostora žele da ode na Wall Street, šta treba da urade, kome treba da se jave? Morate o tome razmišljati sa, vidi, već 17-18 godina, jer sa ovim obrazovanjem ovde je skoro nemoguće. Mislim, mogu ti pričati bajke. Znači, skoro nemoguće, znam, imam neke primere, ali skoro nemoguće. Znači, ako ne prođeš američki obrazovni sistem, jako teško. Jako teško. Jer i odande je već super teško te, a odavde, još ja ne znam kako. Da. Znači, moraš da razmišljaš to baš pre fakulteta. još pre faksa. Da. Tako da to, ako imaš ozbiljnu nameru, to je američki fakultet neki dobar, sve desetke, sve top, samo rintaš i to je to. Pun gas, nema stajanje. Znači. Vladimir, hvala što si bio gost moj Amerik podcasta. Hvala. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao.